gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobroveče, poželjet ćemo vam po peti put u ovoj sezoni. Ovo su vaše Zvezde Granda. Dobroveče, poštovani gledalci, kraj malih ekrana. Očekuje vas još jedna izuzetno zanimljiva i zabavna epizoda show programa Zvezde Granda. Imamo nove kandidate koje još do sada niste imali prilike da vidite, a imamo staru publiku koja je i dalje najbolja na svetu. Naravno. A i naši prijatelji su tu, pa hajde da ih pozdravimo na samom početku. Prijatelj emisije je Vitalisov Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe kafica, kafa na dobrom glasu i wafer napolitanke za uživanje u slatkim trenucima. Ke pasta za brz i ukusan obrok. Simfonija kafe espresso, uživajte u notama arome. I sve to iz porodice kompanije Moravka sa tradicijom dugom preko 60 godina. NET TV Plus, omiljeni TV kanali iz domovine na dohvat ruke bilo gde u svetu. Sa NET TV Plus uslugom možete gledati više od 250 kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uživo ili do 7 dana unazad na svim uređajima u okviru jedne pretplate. Isprobajte besplatno 30 dana i uživajte u omiljenim programima gde god se nalazite. Prijatelj naše emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A kad je frka? Bira se provereno, bira se efikasno. Svi dobro znamo onaj neprijatan osjećaj koji izaziva dijareja. Kako bismo je se rešili, neophodno je da izaberemo ono što je provereno. Na slovo L, L kao lek. Provereno, efikasno. Prijatelj Zvezda Granda je i kompanija Crossroad Adria, generalni distributer brendova Fiat, Alfa Romeo, Abarth i Jeep za Srbiju i Crnu Goru. Pobedniku takmičenja će dodeliti automobil Fiat Tipo, a kao ekološki savesna kompanija svima koji se opredele za kupovinu modela Tipo 7 kroz akciju reciklaže ili zamene staro za novo, obezbeđuje dodatni eko bonus od 2000 eura. Ekipu koju ćemo večeras upoznati. Tako je, a ona ekipa koju već dobro poznajete, pa red je naravno da i njih još jednom predstavimo. Naše stručnjake, naš stručni žiri. Dragan Stojković Bosanac. Juče. Dobroveče. Ana Pekuta. Dobroveče, dobroveče. Svetlana Cetar Žnatović. Dobroveče, Cetar. Dobroveče. Dobroveče. Snežana Ćurišić. Dobroveče. Violeta Viki Miljković. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče. Đorđe David. Volim vas, Đoržo. Marija Šeripović. Laku noć. I naravno, Mili Miligram. Dobroveče, veče, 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 veče. I naravno, Voja Nedeljković. Dobroveče, Vojo. Dobroveče, Milane, dobroveče, Ana. Milane, vidim da si svetao danas, lepo si raspoložen. Pa ja se nadam da će tako i naši kandidati biti raspoloženi, da će imati jedan zaista sjajan šou večeras. Divno, izvoli, pridruži se svojim, što se kaže, pratnje. I da ga malo više uključujemo večeras, da se malo više družimo. Da vidimo kakvi će biti pratnja. Što se tiče pravila, znati dalje, tri glasa dovode kandidatu u situaciju da bira mentora, šest glasova ga udaljava iz takmičenja, neutralni glasovi nikom ništa. Gledanost odlična i što se mene tiče možemo da krenemo takmičenje pa da podižemo zidove, tako Ana? Tako je, režio, podignite zidove. Kao što znate, bar u ovom prvom krugu dele ih zidovi i ova inovacija je, Boga mi, donela mnoge promene, bar što se tiče njihovih glasova. Idemo dalje, krećemo u novo muzičko putovanje i spremno dočekujemo prvog takmičara. Milica Zlatanović ima 27 godina, dolazi nam iz Beograda. Prva pesma kojom se predstavlja, pesma naše članice žirija Cece, Pustite me da ga vidim. Divan styling, ako ja smijem da primetim.
od tate, koji je ovde pored mene, koji se takođe bavi muzikom. Nekada je bio prvak, kako ste rekli? Prva harmonika Jugoslavije. Prva harmonika Jugoslavije. On je bio ljubav moja, prva suza što je pala. Taj samo smeh na dnu duše, za sav život zaključala. Marija i Mili su dali panik tastere, oni nisu zadovoljni njenim pevanjem, ali imamo još nade. Šta vi kažete na ove njihove reakcije? Kako bude biti? Dobro. Ajde, nadamo se da će biti ovih pozitivnih glasova. Idemo na drugu pesmu, takođe pesma naše članice žirija, Ane Bekute, Ostavljena ja. Siguran sam da se ona aktivno bavi pevanjem, je li tako? Da, jel nastupate zajedno možda? Ne, ne, ona, pošto ona rodom iz Niša, ja živim u Nišu, ona je već 10 godina u Beogradu, ima svoj bend, završila je muzičku akademiju, svira u Bowu, gde sad ne mogu ja ne hvalim, eto. Svakog dana oko mene gledam lica za drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Ostavljena ja, nema nikoga. Ostavi me, ljubav moja, neću drugoga. Ostavljena ja, nema nikoga. Ostavi me, da trenutno imamo 5 panik tastera i jedan taster da. Ima nade i za prolazak direktno dalje, ali postoji bojazan da ispadne ako bude još jedan taster ne, što se nadamo se neće dogoditi. Ma nema problema, kako odluče, šta da radimo. Baraž, dobro, dobro, ništa ovo ne mora da znači. Dobro veče, poželet ćemo i tebi. Veći deo našeg žirija kaže da ovo nije bilo dobro. 5 panik tastera, malo je falilo, ali Sneža je odlučila da te nagradi sa jednim da i ostaješ sa nama, naravno, i u nastavku. Ovo znači da se družimo ponovo na kraju emisije u Baražu, a pevala nam je Milica Zlatanović, 27 godina, dolazi iz Beograda. Dobro večer svima. Dobro nam došlo. Bolje vas našla, dolazim iz Beograda, ali moram da kažem da sam rodom iz Niša. A, Niš. Jesi tamo bila na audici isto? Jes. Aha, dobro. Dobila si 5 panika, dobila si jednu da. Izabrala si Cecu, Janu Bekutu.
ova Anina pesma te spasila, Ana nije htjela da glasa protiv svoje pesme, a kao što sam rekao, kod Cece panik ne radi, tako da su pevači sigurni da od nje dobiti panik neće. Dobro, Dragane, šta nije ovdje valjalo? Pa ja bih prvo prokomentarisao jednu situaciju. Evo Đorđa, primjera radi. Vidi, Đole, da li je moguće da Metkovićanu daš glas, a ovoj curi daš panik? Kako si tako ostrašćen prema narodnoj muzici? Pa nema od te tvoje muzike ni po jada. E, neka si mu rekao. Teba, to je stvarno neshvatljivo. Ajmo da pričamo na temu narodne muzike. Ma šta ćeš devojko, ti pričat meni na temu jednu, muzike narodne? Ja te pokušavam jednu, da te uvažim jednu, sa temom. Nemoj pričat. Ni jednu jedinu tome, nemoj to da radi što nije lepo zbog treba rock muzike. Svašta se priča za rock muziku, nemoj ti potvrđivati. Ni jednu figuru prema tome, cura je odlično pjevala drugu pjesmu. Zašto pričate u glasu? Odlično je pjevala drugu pjesmu, ali je prvu pjesmu. Ko je komponovao Ceca prvu pjesmu? Pustite Ceca me da ga vidim. Doca? Ja. I Ceca. Ne, ozbiljno. Ko je ja i Stevica Spasić. A Stevica Spasić? Aha. Aranžban radio Kemiš. Da. Dobro, aranžban manje više, mislim. Ma ne, odličan je. Ne, to je najbolji aranžban. Šta, najbolji aranžban bio. Pazi, u prvoj pjesmi ti, dušo moja, nisi se sastavila. Ja nisam mogao da dam, tu sam odmah reagovao onako drastično zbog Cece, jer ona se ovdje prenerazila. Ali ja stvarno ne mogu, nju shvatam da neće da daje panike, jer ona zbog publike voli ona da je pa tu. Pa hoće to kad neko ima međutim, publiku, a ja je međutim, Bogu hvala, ona Ceca, imam masovu. Pa nemaš publiku. Tako da ima izgubila nikome. Si publiku, sad kako sam da radiš da male ne koncerte. Čuti. Kako da male ne? Male koncerte ma radiš, si ja radim dečko, veće od nje. Ti, dečko, čuti, živiš ti, jedan zatvoren život, ti ne znaš šta se dešava. Ti ne znaš ništa o muzici. Ti, Đorđe, u muzici ne znaš ništa i ti da čutiš. Prema tome, cura je lijepa, cura je iz Niša gdje je muzikalan narod. Čast izuzecima koji nisu muzikalni, čast izuzecima koji nisu muzikalni, ali ti su izuzetno muzikalna i dobro je ko je dao glas, bravo Snežo. Za drugu pesmu. Za, evo, Snežo, to bi bilo čemu otprilike. Strofa u prvoj pjesmi bi se stvarno mogla nazvati katastrofa. Snežo, ti si dala da, zašto? Pa jesam, dobra, ali recite, ajde, kako se zaradila glas sa ovom bojom? Jel mogu ja boju da kažem? Sad sam ja na reči. Čuti, mili, i ti nemaš pojma. Ja čekaj, kako imam glas? Čuti, mili. I zato mili sam dao panik. Alo, uvati se sa Đoletom, pa igrajte kolo. Ajde, nemoj, Snežo, ajde, poštujte reč, ljudi. Dobro, ja više ne pričam. Kad budeš gledala emisiju, čućeš moje komentare za prvu pesmu. Ja sam ovdje te molila da, i preklinjala da samo malo uđeš u intonaciju. Pa zato stvarno je bilo strašno loše. Međutim, solidno, pa i više od solidnog si otpevala ovu drugu pesmu koja je po meni također onako zahtevna kao i prva. Šta u stvari hoću da kažem, curo? U drugoj pesmi si pokazala da možeš. Ja bih volela, eto, ako bude, ne znam šta su dalje propozicije posle ovog prvog kruga, ja bih se baš usudila sa tobom da radim i dokazala da možeš da pevaš sasvim dobro narodnu muziku. Da. Hvala od srca. Zato sam ti dala glas. Maro, a i tebe je Marija do ovdje, vala, znaš. Veren, devojko, ti se baviš ovim poslom, tako? Koliko godina? 100. Koliko godina, koliko dugo? Aktivno je na 5 godina. Aktivno 5 godina. E, ovako. Eto mu emisiju. Ja stvarno neću da komentarišem kako je neko tamo glasao. Ja, ti, jedino što je valjalo je intonacija. Kud i kamo. U drugoj pesmi. Da. Interpretacija, melodija, ukrasi, pakao. Jako loše, jako netačno i svako ko kaže da je to dobro, tačno, iole blizu originala, je prespavao. To nije niko rekao, Mar. Ja kažem ono što ja mislim. Tako da, mislim da je ovo pretežak program za tebe. Ti ne možeš da pevaš pesme koje imaju ovakve figure, ukrase, trilere, izrazi se kako god hoćeš, jer ti to ne poseduješ. Trema nema nikakve veze sa tim. To je aparat, to grlo ili radi ili ne radi. Sorry, ovo je bilo loše.
Dobro, Đole? Ja ću samo jednu rečenicu reći. Mara je rekla manje više sve. Kroz istoriju mog žiriranja ovde se i tekako vidi da sam glasao za narodnjake kad su dobri i da sam imao i ja kandidate koji su pevali narodnu muziku i daleko su dogurali. Vrlo ozbiljno radim sa ljudima i da bih ušao u ovaj žiri sam morao i tu materiju donekle da savladam. A Mara ti je rekla sve što i ja mislim. Eto, to je to. Mili! Gledaj, Sunce, izgledaš odlično kao i svaki koga sam panikovao do sada. To tek kad se spusti vidim. Ali ti ove pesme nisi savladala. Jednostavno, pesme su te pregazile. Ni jedna, ni druga nije valjala. Samo što je prva imala još jedno 60% više falševa. Tvoja boja glasa, to kad ga pustiš, nije dobro, glas ti nije dobro impostiran, jednostavno zvuči kao da se neki normalan vokal ubrzo. Znači, moraš da radiš na tome da dobiješ neku boju i da dobiješ kontrolu, a onda tek da počneš da savlađuješ te pesme, jer ove su te pojele. Viki? I panik je zaslužen, glas ne znam na osnovu čega si dobro. Viki? Vidi, ti si moja nišlika i ja bi najradije volila da mogu da ti pomognem, da ti dam glas, da apsolutno stanem iza toga, ali ovo stvarno nije bilo dobro. Ja ne znam, neću da komentarišem što reče Marija, niko je kako glasio, niko je šta rekao, ali kod tebe su bili loši krajevi, loš vibrato, svaki put kad staneš na ton, ti si, nisi u falšu, ali ne staneš čvrsto, stabilno, nego si nestabilna. Možda da si odabrala drugačiji repertoar, možda bi se tu bolje pokazalo. I tebe ovako kad vidim, ti si za posao fenomenalna. Možeš ti samo drugi put pažljivije biraj repertoar. Čekaj da te pitam, Milice, ti si iz muzičke porodice. Tako je, meni je otac harmonikaš. Harmonikaš? Tako je, prva harmonika Jugoslavije. Jel tu on iza? Jeste, to mi je tato u backstage-u. Da ga vidimo, tata. Da ga vidimo, tatu, možda ga znamo. Kako ti se zove? Dobar dan. Kaže tata, jao, nemojte, molim vas. Da. Gospodine, poštovanje. Poštovanje. Jeste radili, jeste vežbali možda malo sa čerkom, pevanje, muziku? Pa naravno da jesam, koliko sam koliko je to sve moj mogućnost. Pa Dejan, ja znam ovog čoveka. Koga znaš ti, Viki, ko je on? Pa znam, Dejan, ili Dene? Dobro večer, žiriju. Da, ja tek sad prepoznala čovek. Dene, vi ste bili harmonika Jugoslavije 1985. godine. Kako? Tako mi je Milan javio. Jeste. Prva harmonika Jugoslavije, naravno, u juniorima. Među juniorima. To je bilo baš davno. Aha, dobro. Evo, Vojo, ja bih da se ubacim, ja sam odrastala uz ovog čoveka. I ja znam i njegovu čitavu porodicu i sve, mi svi njega znamo. I sam prepoznala dok mi nije rekla Violeta. Ne čuješ iza? Ugasio me. Da, ugasio je, jel? Nije, nego slabo nam rade mikrofone inače. Da, evo nešto Dragan hoće da kaže. Dragane. Moj kolega, nije lako raz s djetetom i ja tu muku sam imao, ne više. Prema tome, bravo. Prije ćeš razbiti harmoniku nek što šnjoj nešto pokazam. Tako i ja moju. Ja imam jednu koju lupam stalno. To je dežurna. To je bilo u mojoj moći, ja sam je pokazala. Hvala vam, Dejane, na podršci koji ste došli i želim vam svako dobro. Možeš ti sigurno, samo slušaj malo više tatu. Nemoj sad da se vadiš, Violeta, ajde, pusti to. Pa, ja kažem da može, samo malo više slušaj oca. Može, može, sigurno. Milice, čekate baraž, čula si sve, i kritike, i savete, konstruktivno, argumentovano, osmeh ti dalje na licu, znači da poštuješ scenu na kojoj se nalaziš, to ti je i Jana rekla pred sam nastup. Hvala ti. Vidimo se u baražu. Hvala vam od srca. Na kraju dobila si reč da ti to možeš, od Sneže neke konstruktivne i lepe savete, pa neka ti oni budu motiv za taj baraž da to bude mnogo bolje. Hvala ti. I hajde da okrenemo sve ovo malo na neku pozitivu, bar nije dobila 6 panik tastera i bar će imati još jednu šansu kroz baraž. A mi nastavljamo dalje i nadamo se pozitivnijim iskustvom. Nenad Milić ima 26 godina, dolazi iz Jagodine, peva pesmu Saše Kovačevića Jedra. Sad ćemo da vidimo da li će njegova jedra biti puna vetra i odneti ga u naredni krug takmičenja. Ovde sa mnom brojna podrška. Jel tako? Ma, šta ti je? Nisi dobro? Nije dobro. Okej. Emocije prisutne, treba metar kuca jako. Nisam bola vreda.
Zato sad ne kuni me, izgubljena ljubav još je ljubav. Ona ne umire, hladno mi je danima, na mome srcu prašina, a koža pamti dodir tvoj, kao dodir kašmira. A ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe starina. A ne pamtim ni cifre, losinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu i grad. A kao brod bez sidra, struja me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da i kida moja jedra sa novi brodolom. Šta kaže ekipa? Zadovoljni? Ajde malo podrške da šaljemo odavde, okej. Okay. Nadamo se da ćemo ovom dobrom energijom privući glasove naših stručnjaka. Za sada ih nemamo, ali opet kažem, nadamo se da će sve biti u redu. A ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe starina. A ne pamtim ni cifre, losinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu i grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da i kida moje jedre za novi brodolom. Da vidimo sada šta će se desiti u drugoj pesmi. Opa, imamo malo i teškog tu nastupa. Ovo je malo Mitar Mirić fazom sako u publiku, ali druga pesma kaže Bojan Tomović na distanci. Žiri je na distanci, mi nismo ovde. Navijamo za naše kandidata. E, sada da čujemo šta će da se desi. Daleko je Beograd, još dalje je jutro. Za malo za volanom ja da zaspim kad ti uđe u moj auto. Pitaš me, mogu li da zapalim sedište da spustim? Ako nije problem neku muziku da pustim. Ma možeš draga devojko, a to nije preporučivo. Previše me podsjećaš na moju bivšu dragu da znaš. Deluješ mi pristojno, što uopšte ti stopiraš? Pitam te, a šta ako sam manijak, pa te spopadnem? Budem grub i neprijatelj s puta skrenem. Ne znaš šta je sinoć bilo, nikada se ne ponovilo. Draga me je prevarila, a ja kao da jedina je, pa se celo veče opija. Plavi momci, neki drugi put ne kazne me. Popio sam mnogo da zaboravim na sve. Ne teraj me da nedužnoj tebi naplatim. Da nađe na nju da ličiš, nisi kriva ti. Dobro društvo, već dva dana nisam nikome. Na distanci budimo, bolje je za oboje. Dobro, okej. Okay. Još jedna, šta si rekla? Publiku si digao na noge, nije tolika katastrofa, ima šansu u baraž. Njih, ali kod našeg žirija podrška je izostala, to jest imamo tri panik tastera, Viki, Marija i Mili. Kažu da ovo nije bilo dobro. Kako Viki glasa, bre, kažu... Samo malo. Pa čekajte, čekajte. Ljudi, ostali da su... predstavi takmičara, pa čekajte. Je. Ostali su uzdržani, a naravno, reći ćemo vam da je pevao Nenad Milić, 26 godina, dolazi iz Jagodine. Dobro bravo, Viki. Dobro, bravo, Viki. Bravo, Viki. E, Nenad Milić je došao, pevao je Sašo Kovačević, a tu je nekako prošao neutralno. Mislim, nisi imao nikakvu reakciju, ni za, ni protiv, ali kad si krenuo na ovo Tomovićevu pesmu na distanci, to je to. Podsjeti me ako grešim, jesi ti možda Đusko sa sadnjom kužete? Tako je, bilo je to pre 5,5 godina. A ti si taj? Jesi. Publika ga je odmah prepoznala, da. A jesi imao nekog mentora? Nisam, nažalost, dobio sam glas od Viki Miljković
I to je to. Dobio si i sad. Evo, sad si dobio paniku. Viki, ajde, prošli pre 5 godina si mu dala za, sad si dala protiv. Šta je bre ovo? Ne znam, meni se tu dosta toga nije dopalo. Čak prvu pesmu sam pustila, ajde, rekao možda, dok se upevaš, dok uđeš, malo trema, malo sve. Ali druga pesma je bila još gora. Meni je to zvučalo amaterski. Znači, ne znam zašto, ako si ti već iskusan, imaš iskustvo na ovoj sceni, znači, baviš se pevanjem, radiš. Ovo je večeras zaista bilo... Kad sam spustila zid, ja sam mislila da je neko čak možda i mlađi ili neko ko nema iskustva u svemu ovome. Kad sam te videla, rekao šta bi, pa to je. U redu, hvala. Maro, ti si krenula sa sezonom panika kod njega. Normalno, pa normalno. Normalno, da. Nije bilo dobro, momče, nije bilo ništa dobro. Mislim, ne znam, ja ne znam što mi slušamo sve ovo, kako ne čujete već u prvom refrenu da to nije to. Ja ne znam čemu se vi nadate, dragi kolege. Ali dobro, bože moj, ne znam, jel on ide u baraž, jel? Pa ide u baraž, pa pravila kažu da nije imao šest panika. Pa više sreće u baražu, ovo je stvarno bilo, ne znam odakle se da počnem, neću ni da tupim pola sata, mislim, ništa nije bilo dobro. Mili! Gledaj, ja sam oduševljen, jer vi vidite šta sam ja od Viki napravio, brate. Ona sluša, objektivna, daje panike, glasa sve kako treba. Inače, Mili je poznato o tome, stvarno fantastičan rezultat. Nas je Rusa 300 miliona, sve pripisuje sebi, sve zasluge pripisuje sebi. I samo ja, i to je to što se zove samoljublje moje. Pa, ali nakon 5 godina mog pritiska, brate, ti si konačno... To se zove samoljublje. Ceco, trebala bi ti da probaš da pritisneš panik, veruj mi, lekovito je. Kad neko zasluži panik, a što je, ja izgledam kao bolesna, pa mi treba lek. Ne, ne, on Ceci se obraća. A Ceci, izvidi, molim. Ti daš panik. Ceco, kažem da treba da probaš jednom da pritisneš panik, kad neko zasluži, lekovito je. Evo, pogledaj Mara kako... Vidi, ja nemam od čega da se lečim. E, blago tebi. Odgovor je isti, znači. Ja sam isto se meni obratio, pa sam isto to rekao. Deko, ja stvarno nemam, meni lepo i ovako. Mili, šta kažeš, jel ovaj dečko, ti se baviš nešto pozorište? Ona ne voli crvečko. Dečko, gledaj, ti si... Ne, glumio sam u srednjoj školi, sam glumio za Jagodinsko pozorište. Pa čula sam reći. Pa igrao si ovde, džuskao si. Jeste, jeste. Bio si veseo. Bilo je zanimljivo. Koji je bio režiser, ili Pavlo bio režiser. Gledaj, dečko, moram da ti kažem, realno, došao si na binu i zaspao. I kad je završilo, onda se probudio. Znači, to uopšte niti liči na tebe i vidim da imaš energiju i sportski si tip i sve. Brate, ne možeš da dođeš ovdje i zaspao. Sve si opevo ravno, dosadno, bez ničega da ti doprineseš. Bez ničega. Pa nema veze, kakva god da su pesme, njemu se sviđaju, ali moraš da se... Gledaj, takmičar mora, svaki. Što ne izgledaš? Gledaj, nije bitno da su tonovi. Izvini, Bosane, samo da daš. Izvini, Mili. Takmičar svaki, ovo se ne odnosi samo na tebe, nego na bilo koga ko izlazi na ovu binu, on mora da da deo sebe. Znači, kad vas ne vidimo, da mi čujemo da ima te osobe tu, da možemo je zamislimo. Ovo što si ti pokazao, ja sam zamislio ovako, beli papir, nema ništa. E, to ne smeš nikada da si dozvoliš, jer to ni jedan pevač na planeti sebi nema pravo da uradi. Šteta, ima i veliku podršku backstage-u, došlo mi pratnja velika, navijači, rodbina. Dobro, ide u baraž, to. Ide u baraž? To iza, iće on i dalje. Jer misliš da hoće? Jeli, Bosanac. Molim. Misliš da će ići da... Evo tamo... Ja šta mi pa neće... Ne, vidi kuće, Maro. Vidi tamo što ima neko na majici kuće neko. Psa! Pops! Da. Da. Evo, vidimo ovde Milana, oni su malo sad razočarani. Milane, pratnja tu, ko je tu? Pa mi smo ovde, onako, baš smo navijali zdušno za njega, ali nije bilo sreće. Hoće neko da kaže nešto, evo ti si bila najglasnija ovde. Mislim da niste u pravu. Mnogo ste oštri ove godine, moram priznati. Jesu oštri? Pa naoštreni. Najbolji žiri. Hvala vam na komentaru i kritici. I doviđenja. Da, evo, čuli ste. Dobar dan i doviđenja. Znali smo se izviđenja. Dobro, ništa, Nenade, druže, pokaži sve što znaš u baražu, to ti ostaje. Potrudite se, hvala puno. Nenade, buđenje, čekamo te u baražu, moraš ostaviti i srce i dušu na ovoj sceni i onda se nadamo drugačijoj slici od preko puta. Mnogo sreće ti želimo i naravno dočekujemo narednog kandidata i želimo mu mnogo više sreće. Mirjana Kalabić, ima 33 godine, dolazi nam iz Banja Luke. Prva pesma kojom se predstavlja Brod što tone, Tamara Todevska.
Moram da kažem da je njen styling, barem po mom ukusu, fantastičan. Ko se Slažimo se. Ko se je pobrinuo za styling? Potrudili smo se. Znači, Mirjana. Isključivo ona. Ona, jel tako? Dobro. Znači, ima, ovaj, što se kaže, i stila. Nadamo se da će i njen glas biti savršen za ovu pesmu. Ti vidi brod što tone, vidi brod što ti vidi brod što tone, a ja zbog nego. U, lepo. Ti vidi brod što tone, vidi kako ti gledaš brod. Nego do mene ti si, ti si, no veke nema da si. Ovoj broć to tone, nema da go spastiš ti. Šta kaže suprug? Aj, nisi disao, boga mi. Boga mi nisi disao dok smo gledali i dok smo slušali. E, sada druga pesma. Vidjet ćemo kakve će emocije da izazove. Kaže, ti možeš sve, ali jedno ne. Možeš da mi okreneš leđa. Joj. Možeš da mi zatvoriš vrata. Možeš da me kupiš sa toplim suzama. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima, neću da te ostavim njima, ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Spalila bih se svoje pesme, radila bih i šta se ne sme, prodala bih zvezde za tvoje. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima, neću da te ostavim njima, ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Imamo četiri, da?
Što znači da ćemo se družiti ponovo, draga majko. Čestitam. To joj je donelo jedan divan uspeh i jednu toplu dobrodošlicu u naše takmičenje, jer ova slika znači samo jedno, da ćeš moći da biraš svog mentora i da ostaješ sa nama u nastavku. Naravno, pevala nam je Mirjana Kalabić, 33 godine iz Banja Luke. Dobro nam došla i ostala. Dobro veče, dobro vas našla. Dobro veče. Zdravo, Mirjana. Dobro veče. Ajde, malo se pomerite, vidim. Ovdje na tako. Sredinu, tako je. Kalabić, je li to devoječko ili udato? Udata jesam, ali Kalabić je devoječko. Aha, je li ti tu negde muž? Tu je u pratnji. I tu, aha, dobro, to je i on. Je li tu još neko došao s tobom? Majka. Da, dobro. Pet glasova imaš. Da li su ti glasove Đole i Mili Staka? Đole se zezno mislio da si Makedonka. On po defaultu daje. Ha, Moša! Da. Moša je bila ozbiljna. Da, Moša je bila i on je teo da ti da glas zašto si iz Makedonka, ali međutim nisi iz Banja Luke. Onda Mili, pa onda Viki, pa onda Ana i na kraju je Ceca pritisnula. Da. Evo da krenemo Đoleta koji je mislio si Makedonka. Da. Zašto si dao glas? Prvo, sad kad znam da nisi Makedonka, to kako si otpevala prvu pesmu što se tiče izgovora, apsolutno jedan kroz jedan, očigledno da Tamarinu tu pesmu voliš, verovatno i njen rad, jeste bila Moša. U drugoj pesmi malo manje si se snašla. Malo manje si se snašla, ali mislim da si ti kod jedna... Zdravka Šerifovića. Kod Zdravka Šerifovića, da. Tako, ali si ja mislim, jako, jako dobar materijal za rad i baš mi je drago što sam ti dao glas. Hvala puno. Jako si scenično. Ok, samo da čujemo Milija prvo, zašto je Mili dao glas, isto? Znaš šta, ti si pevala jako raspršeno. Znači, bukvalno, ja sam prepoznao jedno 4-5 različitih tvojih boja, glasa koje su, kad odeš gore, jedan put odeš sa jednom bojom, drugi put odeš sa drugom, kad si dole isto tako menjaš. Mislim da bi ti, kod tebe treba raditi o tome da se nađe ta boja koja ti odgovara, i toga što jedna od tih 4-5 boja koje si ti upotrebila je meni bila strašno skupa. A to je ona boja gde ti imaš taj jedan prirodni korus baršun, ali glas snažan. E, to se pojavilo 3-4 puta u pesmi, na tome treba raditi, to zadržati i kroz to praviti interpretaciju i emociju, zaljepiti za to. E, to bi bilo onda vrh. Maro, prosti jedan od toga, zato što je pevala njeno, samo malo, izvini, Mara je pevala, samo pa ću ti reći, meni je bila ova kandidatkinja bolja u prvoj pesmi, i zapravo tvoja boja glasa, ovo što priča Mili, šta se meni najviše dopalo je... To bi muzici rekli raspršenito. Da. Ali to Mili ne zna. Je početak prve pesme. To je baš muzički izraz. Marija, samo malo da završi Marija. Marija, izvoli. Početak prve pesme, ta boja, ta postavka glasa je bila nešto najlepše u ovih, ajmo reći, 4 minuta. Tako da, super. Druga pesma, onako, nisi se baš najbolje snašla u tim brzim prelazima, ajde tako da se izrazim. Ali me svakako raduje što ćeš ostati u takmičenju i volela bih da vidim kakav će taj tvoj put i rast raspršen. Samo jedno pitanje, jer si radila juče uveče? Ma kako? Jesi imala tezgu? Ja ne radim muziku od 2018. Još bolje, super, sjajno. I zato vidi se to na mom glasu da ja ne radim. Znači da je trema. Ali to je dobro s jedne strane. Znači da te je trema pojela. Ma super, boja ti odlično. Biće lakše za rad. A dobila pet glasova, brate, razlika. Viki! E, znači, kako reče Mili, raspršena boja glasa. Ja za sve godine ovog mog školovanja nisam učila. Šta je rekao Mili, nisam naučila taj izraz. Raspršena. Nismo imali taj izraz. A šta sam rekao, Viki? Raspršena boja glasa. E, nisam rekao raspršena boja glasa. Moraš da me naučiš šta to znači raspršena boja glasa. Ja sam rekao da je njena interpretacija bila raspršena. A nije boja glasa, a ti ne možeš to ukapiraš. U toliko bolje. Ali, slušaj šta ja pričam i ponavljaj za mnom i u pravu si. Viki, ajde da kažemo samo kandidatkinje i zašto da? Zašto da? Viki, mnogo si raspršena. Bila si dobra i za razliku od svih ovih ostalih ovde, koji su do sada bili, ti si meni čak bila i bolja. Šta vam je? Što se smijete? Malo si raspršena. Pa oni su nešto zezli tamo. Ja sam raspršena. Ceco, da pitam tebe. Zašto si dao moju emisiju? Pa imamo emisiju. Mirjanu. Pa imamo emisiju. To je sve u sklopu emisije. Ceco, zašto glasa Mirjanu?
Pa dala sam ima lepu boju glasa. Jeste. Nisam mogla da pretpostavim da si toliko atraktivna, što nama ovde i treba, što kaže Sneža, od ovolikog ludila već sam i zaboravila šta sam htela da kažem. Ide živo dalje, tebi neka je sa srećom. Hajde da biramo mentora, Vojo. Hajde da biramo mentora. Mirjana, kako si ti? Mirjana, si dobro? Dobro. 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 Još razmišljam koga bih za mentora. A, razmišljaš. Imaš u ponudi, dakle, A, C, V, Đ, M. I V. I V. I B. Ja bih... Čirilicom V. Milija. Bravo, Micov, tako je. Znači, propala si. Milija, ipak. A zašto je ovo jedan? Znači, propala si. Mili, čestitke. I jednom i drugom, naravno, sigurna sam da je ovo početak jedne lepe saradnje. Čestitke. I topla dobrodošlica za tebe na ovu našu scenu. I kao što je žiri rekao, imaš sve za uspeh i neka ovako i ostane. Krenite sa radom odmah jer nema vremena za gubljenje. I ja ne bih ništa više ovde pričala ni dodala. Sasvim dovoljno smo proverili priču. Hajde da pređemo na pesmu. Branislav Marinkov ima 23 godine, dolazi nam iz Kikinde. Peva narodnjake. Prva pesma Hari Žinović, Rano je za tugu. Nadamo se da neću imati razloga za tugu. Pre rano sam s tobom upoznao bol. Pa sam kasno je, ti što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Rano, rano, rano je za tugu, za sreću, kasno je. Ti što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Nakon prve pesme još ne imamo glasova, ali zato ovdje imamo jedno divno, prelepo društvo i poboljšavamo prosek godina ovdje kod nas u sobi emocija. Supruga Tijana, jel' tako? Ćerka Una, koja ima samo 9 meseci i kolega Marko, jel' tako? Koji ima koliko meseci? 4 godine. Bravo. Cool, idemo dalje. Voli me uvek kao sad i kada ne budem mlad. Kada dani ostave na mome licu tragove i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Marko je kolega, je li tako, iz benda, šta sviraš? Klavijaturu. Klavijaturu. Nastupate često zajedno. Da, radimo zajedno. Kaži mi, da li si mu sugerisao nešto pri izboru pesme? Što se tiče izbor pesme, nisam se mešao. Da li ste vežbali zajedno, ono rubato malo spremali? Pa jesmo, da, radili smo. Dobro. Čekamo glasove žirija, nadamo se, bar 3 pozitivne. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi.
možda se još najjednom neko predomisli, ali ipak ne. Podrška je stigla u minimalnom broju, a reći ću vam da nam je pevao Branislav Marinkov, 23 godine, dolazi iz Kikinde, pozdravimo ga aplauzom, on je bio ovde lepo raspoložen, razigran, nasmejan, ali nedovoljno. Da, Branislav, dobroveče, dobrodošao. Bolje vas našao. Jesi prvi put ili nisi? Prvi. Aha, audicija je prošla, dobio si glas od Sneže. Ona je prepoznala tvoj talent i šta kaže Sneža? Pa ne bi imala baš nešto mnogo što da kažem, osim toga da si nekako u svojoj ovoj gužvi večeras, koja je onako nemila za naše uši, malo odvojio, eto, da se izrazim onako kako to Bosanac obično radi. Mislim da može s tobom da se radi. E sad, žao mi je što drugi nisu to isto prepoznali, ali dobro, možda nisam ni ja u pravu, jednostavno mi je zaličilo da si... I nije mi u stvari mnogo toga zasmetalo, kao što mi je od prethodnih kandidata smetalo. Eto, zato si dobio moje da i to pred kraj druge pesme. Nekako si bio tu uvek, nije bilo mnogo grešaka. Hvala. Jel bi mogao neko od suzdržanih da doda još nešto da kaže? Ana, Ceca, Đole, Mara, Mili, Viki. Ha, eto, tako je bilo da, mislim, vrlo neubedljivo. Da čak u nama ne izaziva ni neki, ja ne znam šta bi ti rekla. Zašto Đinovića propasti? Nije ni smetalo, ali nije me nešto ni povuklo. Znači, ja ne mogu sad kad bi krenulo kao ti tražim greške, nema tu mnogo grešaka. A gde nema, brate, imam svaka treća reći izgovor pogrešak od Đinovića. Pa mislim, dobro, ali Mili, s obzirom da je prvi krug, ni da oni nisu profesionalci, nisu to neke velike greške. Možemo svakom da nađemo grešku. I ovde, među ovim članovima žirija, svakom bi našla grešku kad bi krenula da traži. I to je tačno. Ali, osim sebi. Nije... I sebi bi našla grešku. Ja sam vrlo realna. Nađi prvo sebi. Ja bi i sebi našla grešku za razliku od ovih nerealnih, što ne znaju ni gde im je mesto, ni gde pripadaju, ali samo gledaju u tuđe dvorište i napadaju druge. A svoje nikako da očiste. Međutim, to dečko nema veze sada s tobom. Bekuta, ovo je na tvoju adresu. To nema veze, dečače. Sad ćemo u kuhinji da popričamo. To nema veze. Ali nema ruška danas. Danas žujem. Ti, najgore je kad ne izazivaš ništa. Najgore. Potrudi se da nešto izazoveš. I se baviš inače muzikom, Branislave? Da, da, da. Pevaš. Svi pevaju. Da. Evidentiraj Snežu, molim te, da ga pripadne joj. Ja sam upisao ovdje stoli. Pa dobro, ja bi pokušala, ja ne znam da li ću da uspem, ali probala bi što da ne. Ti si evidentičar, evidenciju, molim te. Da, da. Dakle, u slučaju ako prođeš u baražu, jedan je uđenik. Sam jako ti Bosanac da neću ni da se potrudim. Potrudi se, mladi su ljudi, treba im pomoći. Ja se trudim, ja savjetujem sve vas i njih zajedno. Pa vidiš kako smo mi uspeli. Vi sve uživate moje izraze. Ja više ne trebam ni pričati, ja ne trebam pričati. Čuti, Đole, molim te. Nemoj, Đorđe, da pevaš pap suživo. Pa kako, nemoj da juriš čurke po dirkama harmonike. Pa čuti, Đorđe, snimio sam ti jednom par numera i još nisi skinuo ni jednu numeru. Slušao sam ti par, čuti. Čuti, Đorđe, idi vežbaj, molim te ti. I ti, u stvari ti si na vežbu. Pa ja sam na vežba, nema više gde, ja sam... Ti nemoš dalje. Ja letim. Gosno, mi smo uspešni, ti si bio nama producent, ima nas ovdje. Tako je, Snežo, tako je. Aj sad pokaži se ljudi, šta si sad nešto... Ti si toliko nežna bila. Pa šta sad treba da ga grdim? Meni je prosto, ja sam navijan da ga uzmeš i da to finu se pokaže. Nemoj ti da navijaš, navijaj ti za sebe. A ja da ne navijam za tebe. Ja izvinjavam se. Bosanac, nikako da shvatiš ljubavi da se od prošlosti ne živi. Ja? Od sadašnjosti se živi. Pa ja živim od sadašnjosti, ja ubijam. Uzmi neko dete mlado pa pokaže to. Samo nas nešto grdiš, grdiš, grdiš. Od brojanja glasova nikako da provalim tu da uđem. Ali ući ću, polako. Fine, činiš proće. Mlaci, mlaci. Fine, činiš proće. A nije ni lasta. Nije lasta. Svojim plećima. Ja vam nisam kriv što ja ne uspevam do duše. Toliko ne znati ništa o muzici, ja ne uspevam čak ni vas da edukujem. Znaš o čemu ti ne uspevaš? Ti ne uspevaš. Baš mi te žao, sva sam se naježila. Toliko ne znate ništa da moram da ode... Ajde, gladna sam, moram da završim taj sam. Gladna sam, bre, ja. Ti ne uspevaš da ih edukuješ. Dok Bosanac odlazi, Branislave, nemoj da si zbunjen, ovo je strada, osmeh na lice, stisni, dobio si informacije...
preporuke, šta da radiš, pevaj baražu, hvala ti. Hvala vam. Sneža u njemu vidi potencijal, šansa je i dalje tu, potražit će je u baražu, a mi idemo brzo sa pesmom i sa onim zbog čega smo ovdje ostali. Ema Durić, 19 godina, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Počnimo ljubav iz početka. Pesma Beti Đorđević. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvoj. Počnimo ljubav iz početka, od nježnog poljubca moj. Ali još u nama nada živi. Ljubav se gasi, ti znaš da oboje smo krivi. Zalazi sunce, ja nemam sna dok spava grad. Ako si budan, priđi mi bliže, slušaj me sad. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvoj. Počnimo ljubav iz početka, od poljubca moj. Ne daj da se gasi naša ljubav, ne daj da se ruše naši sni. Jednu pesmu, pesma Nine Badrić, Takvi kao ti. Violina odsvirala svoje. E, idemo sada na malo više ritma. Drugarica, je li tako? Jesu. Koja se bavi glumom. Da li su joj dala neki savjet kako da se ophodi prema kamerama, publici? Ona je odmalena sa mnom pred kamerama, tako da ja u nju ne sumnjam. Joj, kamere, o, kamere je vole. Takve kao ti šemere neodoljive, jer takvi sebe vole najviše. Uvijek uglađen i fin, ma stvarno pravi mamin sin, jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala. Se razigrali ovdje, malo i glumimo, malo se poliramo. A i dalje je situacija ista. Dva panik tastera, mama, kako ste, kako podnosite ovo? Dobro je. Meni je majka pričala, čuvaj se Ema mangupa, jer takvi znaju lagat najbolje. Nema srce čovjeka koji te voli do vijeka, tebe voli a za drugom umire. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim mu tlo pod nogama. I nimalo neću žaliti, ako ćeš zbog mene plakati. Jer prokleto je sve što je opet.
panik. Jedno mlado lice ukrasilo je ovu našu scenu. I na samom kraju možemo zaključiti da su ti dva člana žirija rekla ne. Panik taster od njih dvoje, ostali uzdržani, bez ikakve reakcije. I ja ću vas ipak zamoliti za jedan veliki aplauz za ovu mladu takmičarku, Ema Durić, 19 godina, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. U prevodu, dva panik tastera znače baraš. Ema, zdravo. Dobro veče. Jesi dobro? Dobro sam. Ti si uživala ovde? Pa jesam. Jesi. Dragan i Sneža su izrazili protivljenje tvom pevanju. Snežo, šta nije ovde bilo sve dobro? Ništa nije bilo dobro. Ništa? Ništa, nažalost. Lepa devojčica i sve je okej. Ta boja glasa, ta nesređenost u interpretaciji, a intonacija od prvog do poslednjeg tona falš. Ja nerado dajem ovaj taster, ali ovo je stvarno po nekom mom mišljenju bilo jako loše. Kaži mi, Ema, koliko ima godina, devojka? Pa 19. 19. Je Sarajevo beš, je li tako? Jel pevaš inače? Ovo nije bila apsolutna katastrofa. Ne pjevam, završila sam srednju muzičku školu. Koji odsek? Solo pjevanje. Solo kako onda ovoliko falša? Pa tu i jeste problem. Si se uplašila? Da, tu i jeste problem, tačno. Da. Tu jeste problem. Ti se uplašila. A šta je tu problem, Marija? Pa evo, završila sam. Solo pevanje bi trebalo da podrazumeva čisto pevanje. Ali, da, kad je u pitanju intonacija, ali kad je u pitanju tehnika, to su potpuno dve različite stvari. Da, to nema veze, intonaciji. To nema veze, to su dve galaksije potpuno različite. Ja, na primjer, od mene nisi dobila panik, ja ne mislim da je ovo bila katastrofa. To kako si ti počela da pevaš, čak mi je bilo interesantno. Istina je da je kako odmicalo vreme, bilo dosta nestabilnosti, falševa i tako dalje i tako dalje, ali da je bila katastrofa, ja se sa tim ne slažem. Dragane, ti si dao panik. Ja sam čuo da je ona muzikalna i čuo sam da tu ima nekog naboja i evo, potvrdilo se, ti si Sarajeva, jel? Jesam. Međutim, preovladalo je jedno neiskustvo u popularnoj muzici. Solo pjevanje je kategorija, odnosno predmet koji se uči u srednjoj muzičkoj školi za talentovanu djecu. Ti si talentovana. Tvoj izbor pjesama je odličan. Znaš što, prva pjesma. Međutim, način šta se uči u solo pjevanju je vezano za klasičnu muziku, od vokalizacije do interpretacije dijela koje, odnosno, koje tamo proučavate, a ovo je sasvim nešto drugo. U svakom slučaju, talentovana si, fina ti je boja glasa, ali je pretežak program bio za večeras. Da si nešto lakše uzela, vjerovatno bi to bilo mnogo bolje, ubjedljivije i beričetnije. To je to. Ema, čula si kritike, čula si savete i preporuke. Zanimljiv muzički izbor si napravila, obzirom na to da je ova pesma Beti Đorđević, stara, ne znam nija koliko već godina. Ja ti želim svaku sreću u baražu i vidimo se u baražu. Hvala puno. Naravno, držimo palčevi za ovu mladu damu. Neka je ove lepe reči daju vetar u leđa, a neka usvoji sve ovo što su joj rekli kao kritiku i neka radi na sebi, pa da se družimo i dalje. Nastavljamo. Ivan Brkić ima 26 godina, dolazi nam iz Travnika, Bosna i Hercegovina. Prva pesma kojom će se predstaviti pesma Saleta Matića, Anđeo Čuvar. Pored mene, njegovi prijatelji, koji su došli da mu pruže podršku, da navijaju za njega i nadamo se da ćemo se družiti opet i u drugom krugu. U bolesti i u zdravlju, u bogatstvu i u bedi, tvoj sam Anđeo čuvar, u sreći i u nesreći, u moći i u nemoći, tvoj sam Anđeo čuvar. Da kad me zovneš, tvorim se,
da kad ti smetam sklonim se, Berni, anđeo čuvam. I nikada ne dozvolim da nekog ludo zavoli ko tebe, anđeo čuvam. Se krila odreknem, jer ne mogu da poreknem, da ipak samo čovek je, anđeo čuva. Rekao bih da je ovaj glas od Viki izazvao osmeh kod njega, da mu je lakše sada posle ovog prvog glasa. E, sada kaže, činio sam čuda, stizao sam svuda. Pesma, veliki hit, ja je volim. Ovde ekipa, radna, moje kolege u studiju je takođe vole ovu pesmu. Valjda će žiri glasati, a? Šta mislite, braćo? Trebalo bi, šta vam je? Jeste vi spremni da bijete nekog ako ne bude bilo glasova? Činio sam čuda, stizao sam svuda, radila je svašta, ova glava luda, dok nije došla, ona kao đavo, srušila mi život, moja luda glavo. Ek da joj srce, ek da joj dušu, ne da dok na dan. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Ek da joj srce, ek da joj dušu, ne da dok na dan. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Sad možemo da se raskomotimo. Dakle, i dalje smo na jednom glasu, što se nadam da će se promeniti vrlo brzo, ovo mi više ne treba. A nam trebaju glasovi, trebaju nam glasovi! On se sada potpuno oslobodio, rekao bih, što je totalno suprotno od vas dvojice. Menjao sam žene, nikad one mene, sve sam za njih davo, zbog nje nisam spavo. On greši samo, jednom to me boli, nisam smeo, nikada je volim. Ek da joj srce, ek da joj dušu, ne da dok na dan. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car. Ek da joj srce, ek da joj dušu, ne da dok na dan. Ja bi danas živeo ko car, ja bi danas živeo ko car, kao car. Evo ga, evo ga, treći, idemo, idemo jako. Nisi odustao, nisi odustao, držao si, onako dobro si se držao do samog kraja. I na kraju možemo reći jedan divan, divan, divan rezultat. 5 da. I čestitke. Hvala lijepo, ako čestitke. Mi sad srce ne iskoči, da ćete, majke. Sa razlogom, ovo je večera zaista veliki uspeh. 5 da, ostanak u takmičenju, mogućnost izbora mentora, naravno, i da vam kažemo ko je to pevao. Ivan Brkić, 26 godina iz Travnika, Bosna i Hercegovina. Ivane, dobro nam došao. Bolje nas našao. Hvala još jednom. Ivane, kako si ti? Sad puno bolje, vjerujte mi. Jesi, ej, ali znaš kako si bio uplošen? Pevaš i gledaš tamo, a samo Viki je njen prozor otvoren, samo njen pager otvoren, Viki, i ona te gleda, i ti pevaš, pevaš ovoga. Pa igrala sam ja s njim. Ej, a pazi, Milan se tamo iza skino i sako, sa tvojom pratnjom tamo, priča, igra, ko ti je tamo? Ja kad znam kako je moje pratnji, oni već dva dana govore, nije mi dobro, nije mi dobro. Ovaj čak u biloj majici nije htio ići, ali mora džaba, obećuje. Uspeli smo da izvučemo jedan komad emocije. Ovde bilo je teško pored ova dva jarana, ali nekako je najbitnije da je naš kandidat zaslužio glasove našeg žirija. Je li tako, momci? Da. Zadovoljni smo uspjehom. Veoma rečiti, ali nije bitno. Hvala ti. Dobro, a evo da krenemo, pošto sam ja prozvao gospođu Miljković, pa nek ona krene, prva je dala glas.
Dobro, jeste iz Novog Travnika? Starog Travnika. A Starog Travnika. A to je tu, blizu. Dobro, dobro. E, meni je to bio, lepa ti je boja, lep je triler. Šta, mislim da je u drugoj pesmi bila jako niska intonacija. To onako, ja mislim. Za dva mislim tone, da, niže išta. Da si ti to malo podigo gore, mislim da bi to bilo još puno bolje. I mislim da s tobom može lepo da se radi i da ima grešaka, ima svega, ali kada... uz dobrog mentora, mislim da to sve može da se sreti. Hvala. Evo, Đole isto voli Travničku hroniku, čitao Jest. Je. Tako je. I zašto si ti, Đole, dao glas? To je bilo u opisu škole. Pa zašto sam dao? Ja ne znam šta si ti na stage voli radio, da ali je meni to zvučalo da si ti jednostavno bio tu nešto razdragan, vedar, da si imao nekakvu energiju. Kažem, ne znam šta se dešavalo na stage, ali mi je tako zvučalo. I ono što je meni najvažnije, ti si neko ko je borac. To se čuje kroz tvoje pevanje. Eto, to je to. Dobro, Snežo? Pa, naravno, već su rekli dovoljno. Čula sam i ja tu neku borbu. A šta bi ti radila sa njim? Šta bi, na kom delu? Pa bila bi mu mentor. Dobro. A šta bi ispravila, šta ne bi ispravila? Šta bi ispravila? Malo bi tu taj način interpretacije ukrotila, pod znacima navoda. Poslagala. S tim što složila sve kako treba, znači ne thriller gde ne treba, ne vikati gde ne treba, ne atak gde ne treba, a obavezno atak gde treba i tako dalje. Da ne pričamo sada, jer sigurno da ne gledaoci ne znaju ovo o čemu mi sad govorimo. Svakako si dobar potencijal i mislim da vredi pokušati. Ceco? Hvala vam puno. Pa ja sam čula tu razdraganu energiju u glasu, što je meni jednostavno dočaravalo da si borbe, nišao si do kraja, obe pesme, trudio si se i stvarno sam ti sa zadovoljstvom dala glas. Meni se to jako dopalo. Je bi ti volao, eventualno ti Draga možda bude isto? Pa ne bi, on sa mnom nema šta raditi, on je pečan pjevač, bo šta ćeš raditi, što se mučiš? Njega biraj, njega biraj, da ti on pokaš, baš njega. To ti je pravi izbor njega. Baš njega. I onda sve da nam kažeš. Jel imaš ti poverenje, Draga nas to i kreš? Pa zato i nemoj mene, jer će poslije da im kaže, pa će da nauče nešto. Toga te strah, jel? Ja bi samo jedno rekao da od 2015. Ima klip na YouTube, onda to jako često pogledam. Od početka do kraja uvijek se sjetim što vi kažete, Bosketa i Viki. Da. I nekako mi uvijek želja bila kad bi se prijavio, kad bi mogao birati između Bosanca i Viki. Eto, sad si... Bosanac mi je tad dao jako puno podrške, stao iza mene, iako nisam nešto dobar bio. Viki je rekla, tad to nije moja godina, ali misli da u meni ima potencijala i da moje vrijeme će tek da dođe. Ja sam se prijavio. Prošlo je 8 godina je prošlo. Eto, vidiš. Ja sam se prijavio ove godine s tim ciljem. Kad bi mogao birat, birao bi Viki. Pa ćeš nju? Tako je. Viki Miljković. Dobrodošao. Jako ti želeo to i želja se ispunila. Kao što vidimo večeras, sve je jasno. Tim Viki, bogatiji za novog člana. Čestitamo ti. Hvala. Rezervisao si svoje mesto. Radite, radite, radite. I naravno da se ostvari taj uspeh i ta tvoja želja koju želiš od te davne 2015. godine. Čestitke, Ivan. Još jedan momak koji ostaje u ovom takmičenju. Veliki aplauz za njega. I hajde da ovo bude tvoja godina. Potrudi se da se družimo što duže, što duže i što lepše, naravno što uspešnije. Viki će sigurno dati sve od sebe da ga izvede na pravi put, a mi slušamo repertoar našeg narednog takmičara. Sofija Isić ima 17 godina, dolazi sa Uba. Prva pesma kojom se predstavlja, Srećo moja, moje zlato, Vida Pavlović. Zanimljiv izbor, nimalo lagan. Da vidimo kako će žiri reagovati. Šta mislite, od koga bi mogla da dobije glasove? S obzirom na izbor pesama, eto da kažem tako. Snežana. Bosanac. Cjeta. Dobro. Nadamo se da će biti baš tako kao što ste rekli.
Opet kažem, zanimljiv izbor pesme, nije se puno puta pevala, ako se i pevala. Pa idemo da slušamo. Srećo moja, moje zlato, to ne može tako. Ona ima 17 godina, je li tako? 18. 18, dobro. Zašto baš ova pesma, ako svi realno znamo da je izuzetno vruć krompir? Sama je birala. Jel ona nastupa negde, se bavi muzikom ili onako totalni amater? Amater. Dobro, ajde, nadamo se da će biti ovih pozitivnih glasova i da će biti prilike da izabere mentora. Da ja noću nemam sna, da te s drugom delim ja, da zbog tebe mladost gubim, neću više da te ljubim. Jao, majko. Da ja noću nemam sna, da te s drugom delim ja, da zbog tebe mladost gubim, neću više da te ljubim. Pa što, bre, nisi uzela nešto lakše? Dobro, spora dvojka je prošla. Idemo dalje. Između mene i tebe, dama, pesma Snežane Đurišić. Marija je onako zamišljeno gleda. Vidjet ćemo kako će prokomentarisati, pošto će Voja sigurno pitati jel je prva glasala. E, da vidimo šta će sada da se desi. Otvaram prozor, slušajući, negde se čuju otkuce i zada, kao da nikad više neće doći. Nijedan čovek zaključa između me. Zato me ove seke plaše. Između mene i tebe dama, nijedno svetlo nije naše, a ja sam noćas tako sama. Zato me ove seke plaše. Vidite ovako, četiri panika. Ono što ja mogu da čujem ovde, a siguran sam i vi, gledaoci kraj malih ekrana, ima tu i vibrata, ima tu i trilera, ali ona kako pesma odmiče, ona je sve nekako tiša i tiša. Šta može biti uzrok tome? Trema. Trema? Iako vidi još. Između mene i tebe dama, nijedno svetlo nije naše, a ja sam noća. Prežive smo. Moramo priznati težak repertoar. Sa samo 17 godina ova devojka je dobila 4 panik tastera. Zove se Sofija, je li tako? Da, samo da vidim, je li dobro, vidim da se onako skroz ugasila. Njeno ime je Sofija Isić, ima 17 godina i dolazi nam sa Uba. Zaslužila jedan veliki aplauz za ovu hrabrost i... Čućemo šta naši stručnjaci kažu na kako repertoar, tako i na izvođenje ovih pesama. Sofija, ti si bila ovde na audiciji? Ne, ovo mi je prvi put. Ne, a bila si na audiciji ovde u Beogradu, jel? U Novom Sadu. U Novom Sadu. Evo, ja bih zamolio Mariju, pošto je prva krenula, da ovo ime svi kaže, da ne gubimo Sofija, mnogo. Sofija, jel tako? Da. Sofija, Lutko, samo jedno pitanjce. Odakle ovaj program? Zašto ovaj program? A, na primer, pogotovo prva pesma. Volim.
voliš. Da. Mislim, sjajno je što to voliš, stvarno, pošto, mislim, nekako današnja omladina je potpuno odsečena od bilo čega što se zove lepa muzika, bilo da je ta neka narodna, stara, nova, ovakva, onakva, svi slušaju neko smeće od muzike, tako da u tom smislu svaka čast, bravo, kogod da te je učio tome, ništa to nije sporno. Ja nisam mogla da ti dam glas zbog prve pesme, jer kada sam čula prvi stih, kako si složila te tonove, meni je to bio ono alarm crveni ko mesec. I sve nisko bilo, Marija. To je sve lepo, međutim ti moraš da vežbaš, ti moraš da učiš, pa ovo da se vratiš. Ovo je danak neiskustvu, 17 godina težak. Da se vratiš težak, za godinu, dve dana, zato što u ovom trenutku ono što ti možeš i program koji biraš, to nije kompatibilno. Eto, ja ću isto kratko, samo da se nadovežem. Mnogo si slatka, mnogo si lepa. Nemoj da odustaješ, ali nemoj, ti slušaj ovo i bravo za tebe, ali nemoj to da biraš da pevaš, ne samo u takmičenju, nego i na nastupima gde uživo nastupaš, radiš. Biraj puno, puno lakši program i onda se penji malo po malo da bi došla jednog dana do ovoga. Hvala. Jer je to bolje za tebe. Dina, si bila Sofija, ovo ti je iskustvo tvoje, ti si ideš u srednju školu, pretpostavljam. Da, u medicinsku. Medicinsku? Da. Dobro, lepo, humano zanimanje. Pozdravim tvoju pratnju, hvala ti što se pojavila i daj neku šansu sebi u barašu. Hvala puno. Tako je. Sa 17 godina imaš svo vreme ovog sveta da radiš na sebi, da slušaš naše stručnjake, pa eto, za početak družimo se u barašu, a svakako tu smo. Prelazimo na program našeg sledećeg kandidata i nadamo se da će imati više sreće. Tijana Ivković, 20 godina, Beograd. Lepa frizura, lepo odelo, lepa devojka, lep izbor pesme. Gore od ljubavi, Ceca. E sad, da li će biti gore ili će biti gore, to zavisi samo od našeg stručnog žirija. Pre nego za milost zamolim, svusi me, po svakoj suzi tuci me, ko dete kazni. Ko ženu spasi me, mi malo treba da te prezirem, još mnogo manje da ti se ne opirem. Sav bol u meni ostavi, odeš li to mi je gore od ljubavi. Imali smo malih problema sa hvatanjem ritma, to jest sa ritmikom, ali rekao bih da ona jedva čeka da grune ovaj refren. Pohvalio bih tvoj rad, rekla si da si ti njena najbolja drugarica i njena frizerka, jel tako? Ona divno izgleda, samo još ovaj refren da sašije. Hiljadu razloga je dovoljno dobrih da bih mrzela te u ovim noćima bez duše koja plače za frizura stoji sve na svom mestu. Stoji. Kao i naši glasovi, kao i naš žiri. Ništa se ne pomera, ništa se ne mrda. Idemo na drugu pesmu. Pesma od Milice Pavlović. Ona nosi Pradu. Milica je onako veoma aktivna što se tiče igranja na sceni, što i naša kandidatkinja pokušava da isprati. Ali nam je bitnije mnogo onako ono kako ona peva, nego kako igra u ovom momentu, jer naš žiri je ne vidi. Publika đuska, tapše, daje joj podršku. Vratila se da udari kao armija, da te osvaja, ali ne. Pustit ću jedva da živi u snu, da se dokaže. Još ima nade, od mene da te krade. Ona nosi Pradu, a ja samo grudi gole, pa će stare rane jače da je bole. Ona nosi Pradu, puca uvek.
i Boske nisu zadovoljni. A ti? Ja jesam. Ti jesi. Bez obzira na profesionalce što kažu da ovo nema. Bez obzira. Tako je, to je prava drugarica. To je prava drugarica. Ona nosi pradu, a ja samo grudi gole. Prema svima isto. Jače da je bole. Ona nosi pradu, puca u ekstazi. Šteta što će lutka. Ona nosi pradu, a ja samo grudi gole. Pa će stare rane jače da je bole. Ona nosi pradu, puca u ekstazi. Šteta što će lutka. Hvala. I dalje je u igri. Evo još malo, malo vremena. Ali, ne, to je to. 4 panek tastera. Nadali smo se drugom ishodu, zaista, jer mi smo uživali u ovom prizoru koji smo mogli da vidimo i zamolit ću za jedan veliki aplauz. Tijana Ivković, 20 godina, dolazi iz Beograda. I sa Tijanom se družimo u baražu. Još jedno ime koje dopisujemo na taj spisak. Tijana, zdravo. Dobro večer. Kako si, Tijana? Dobro. Ti ovako direktno pričaš, glasno, jako. Pa kako drugačije. I voliš da igraš. Da. Vidim da si se zadihala od igre. Međutim, nisu članovi žirija bili nekako raspoloženi da ti daju prolaz. Evo da krenemo. Dragane, ti si isto dao ne. Jer... Dragane. Pa, dao sam ne zato što sve to... ima jedna... Ja kad god izlažem, obrazlažem svoj stav, to se odnosi na sve kandidate. Kad izaberete ovakve pesme, ovo nisu ni pesme, ovo je više onako ritam dobar i da raja sjedi i džuska, a da će se pjevač pojaviti u formi igrača ili pjevača, nije ni bitno. Ma šta pričaš, Briti? Onda morate da imate... Ma šta pričaš, Briti? Kako možeš ti za pesmu Gornog ljubavi da kažeš da narod ripka i džipka? Pustite cecu, ona ne razume. Ona ne razume ništa. Morate bar tačno da pevate te pesme. Bar tačno. Čekajte, bre, šta vam je bre? Tu nema trilera, tu nema ukrasa, tu nema ničega što bi se bilo nešto izazovno. Pa kad nema ničega, bar čiste tonove, ceco, da pjevaš, jer ako ne otpevaš čiste tonove, nema od toga ništa. Sad ćeš ti da dobiješ. Jer publika to jako zna da kazni. Publika je prosto... Jer publika... Otvori kuce, da samo kluboske ne izlaze iz tih kuca. Čekaj. Zini, zini, zini. Ajde. Ne, zini, kaži a, kaži a, kaži a. I ovako, znači, publika to zna jako da kazni. Pošto oni žive od publike, ja volim narod. Narod stoji iza mene. I ja, narod, gdje god dođem, narod ide za mnom. Tvoji narod, brate, tvoji su već... A ovi publiku skupljaju to i vodi računa čisto da pjevaš. Ovo se odnosi na njih, a ne na tebe, ti si divna. I još deca što se nisam vidio, ne znam ni ko je rekao da uvedu ove skalameriju, da ne vidimo. Da sam te vidio, a ti dao glas. Čekaj, si ti rekao za moju pesmu da nije remek delo? A u prvu... Jer tvoja pesma. Tako je. A onda je to remek delo koje ne valja ništa. Znači, Gore od ljubavi je simfonija. Je li? Za sve što si ti ikada napravio životu. I devojka meni je žao što... Publika je tako, vaša publika je tako reagovala da sam ja mislio da će se strogovati. Znaš kako reaguje? Ne, ja nemam publiku. Znaš kako publika reaguje ovako na tu pesmu? 150.000 ljudi ovako, ko jedan podigli ruke, upalili upaljače i svi pevaju od prvog do zadnjeg. Već 25 godina na tu pesmu. Solfeđa, tararara, sad i publiku reći. Prema tome, narod je bitan. Da znaš da razlučiš pesmu. Iza toga ide simfonijski orkestar koji svira tu pesmu. A toliko napredno, to toliko novo, pogotovo tada i dana. Je tvoja pesma to simfonijski orkestar? Ne možeš njoj da kažeš, ona je izabrala orkestar. Ne, ne, ne.
da uzme takvu, kada budeš napravio pesmu, nešto da što je 10% što toga, da se pravi, mili, to je remek delo, to je remek delo, melodijski, tekstualno, aranžerski, konceptom, to je pesma. Samo ti kada, ti nisi prepevao, ta pesma ide, kreće sa strofom, refren, foršpil, refren, refren i završava sa strofom. Pa ja sam to snimio, čak je i to bio. Ja sam snimio sa strofom, sa Vesnom Zmijanac, Mekunite crne oči pre 50 godina, 40. I ti si samo slušao to, ja da nisam. To na Udri Mujo ili na... Ti nemaš pojma, ti si zaostao u razvoju muzičkom. Ja kad si ti to radio, ja se nisam rodio. Tako da izvini ako ne poznajem tu pesmu. Ja sam mislio da se ti ogradio od ovakvih, da ne izvine ovo dijete takvi pjesama. Dijete samo pokazuje da ima ukusa, ali onda bravo, malo teško pesmu. E, Vili, kad si već zauzeo reč, kaži nešto takmičarsko. Ne mogu da prežali. Ne mogu da prežali. E, ti si već pričala. Samo da pitamo, jesi gledao film Žikina dinastija? Ne, to ne gledam. E, ovo se zove radna terapija, ako se sećaš. To je ona kutija terapija. I muzička kutija. E, to je ona radna terapija. Razumijem ja da je to bolno. Ajde, ajde. E, ne mogu da prežalim što imamo ove glupe šperboće. Zato što tako divno izgledaš, tako si se dobro obukla, tako si dobra na bini, da ja moram da ti kažem, siguran sam da bi ti dao glas i tražio bi da ideš kod mene, da sam vidio kompletan proizvod. Ali pevanje nije bilo dobro. Vojo, ti hoćeš da upropastiš emisiju, još Mili priča, nije može da sastavi dvije rečenice. Pa šta je ovo na što ovo liči? Jesi to nakon stote moje rečenice sastavio? Popoviću, vraćaj se, brate rođeni. Vrati se ako Boga zna se da. Trebaš na WC da ideš. Hitno, Sale, dolazi vam. 18. put. Maro. Ako Boga znaš, Saša, vraćaj se. Kaži mi šta je, tebi nije bilo dobro ovde kod... Ništa. Kod ti nisi muzikalna, reci iskreno, šta misliš o prvoj pesmi? Kaka je pesma Gore od ljubavi? Pa Saša obožava tu pesmu, kaže to se najviše pevalo u gradu. Čekaj, Mili, da čujemo Maru samo. Devojko, ova prva pesma, mislim, ti to ne možeš baš da pevaš najbolje. Druga pesma i mogla si, ono što mi se dopalo je tvoje ponašanje na sceni. Borila si se, džuskala, džipala, ripala, sve je to bilo strava. Međutim, pevanje, no go. Ako treba da prokomentarišem Gore od ljubavi, to je jedna od top 10 Cecinih pesama ikada. Dobro, i Viki za kraj par reči. Evo ti, Bosan. Nije se čulo, Cec. Jako mi se sviđa, modern pristup imaš. Čuti, Cec. Moderno izgledaš. I što neko reče ovde da smo te gledali, verovatno bi utisak bio drugačiji. Ali kad samo slušamo, nije bilo dobro. Ali Tijena, ti se bori do kraja. Nemoj da odustaješ. Nek ti taj osmeh krasi lice. Publika je na tebe lepo reagovala. Tako je. Biće vremena i šanse u baražu. Hvala ti mnogo. Tijena donela je jednu lepu energiju, jedno pravo osveženje na našoj sceni. Nažalost, ta energija nije uspela da prebaci ove zidove i gledamo se u baražu. Idemo dalje sa muzikom. Siniša Đuričić ima 22 godine i dolazi iz Valjeva. Prva pesma Šaban Šaulić, Nema ništa majko od tvoga veselja. I ja se nadam da ćemo se mi veseliti danas i da ćemo imati glasova kraj mene. Mlada podrška ovom momku, njegov drug. Kolega. Kolega, sviraš, bravo, ti. Pođe. Od malena ja sam s njom ispraćao leta. Život nas je odneo na dve strane sveta. Nisam znao ko je kriv, pa krivih sve redom. Zakleo se, naći ću je, makar s kosom sedom. Idu dani, majko moja, a od nje mi pismo. Umre druge, što zajedno nismo. Želiš svatbu moju, a pusta ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Mara kaže nema ništa od njegovog veselja. Ona mu je dala X. Primetna je trema kod njega, veoma. A tremaraš? Jeste, inače i na nastupima ovako, jel da? Idu dani, majko moja, a od nje mi pisa.
noću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svadbu moju, a pusta ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Kod mene u sobi emocija su njegove kolege, ovaj, muzičari. Ti sviraš klavijaturu, sam te dobro razumio? Takođe isto. Isto klavijaturu. Kod vas nema treme, to se ne osjeti bar ovdje. Kako mu nisi dao neki savjet da mu kažeš buraz, daj malo ovako? Pa nisam ja baš toliko iskusan. Pa dobro, ali iskusan si što se tiče treme. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bićeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bićeš moja sva. A da vas pitam, kad je bakšiš u pitanju, na svirkama, bude li onda treme ili onda... Pa znači treba da smo ovdje bakšiš malo nalepimo, a? Dobro, da znamo za u buduće. Sljedeći put, ako ga bude za njega, pošto imamo 3x-a za sada. Koliko sam samo obišao sveta, da sad pored mene lepotica šeta. Koliko sam samo obišao sveta, da sad pored mene lepotica šeta. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. 3x-a. Propozicije su jasne. Dobroveče pre svega. Dobroveče. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Oni ti nisu baš poželjeli tako toplu dobrodošlicu kao ja. Vidimo 3 panik tastera, propozicije su jasne. Sa 3 panik tastera ideš u baraž. Ne opraštamo se, ništa još nije gotovo. Imaš još jednu priliku. I naravno zamolit ću za jedan veliki aplauz. Pevao nam je Siniša Đuričić, 22 godine, dolazi iz Valjeva. Siniša, zdravo. Dobro večer. Šta bi? Malo trema. To? Ništa više? Ništa. Dobro. Se baviš pevanjem? Pa godinu dana. Godinu dana? Dobro. Viki? E, mnogo mi je žao i mnogo mi je krivo kad vidim tako te mlade ljude i kad damo ovaj panik. Znači, ne volim to, ne volim da vidim taj izraz u njihovim očima, ali prosto nije pravedno da nekom koji je pevao isto kao ti, sam u prethodnom, znači, ili u emisijama ili pre tebe koji su pevali Dan panika, tebi ne. Prosto isti aršini za sve. Kod tebe se baš i čuje to da si neiskusan, da pevaš još uvek naivno, ali veruj mi, nemoj da odustaješ. Mlad si, ali za ovo takmičenje ovde, gde je borba Aždaja, Vukova, ti si još uvek neiskusan. Evo, ne znam sad kako će to ići u emitovanu, momak koga sam ja večeras uzela iz Travnika dolazi, on je bio 2015. na 16. To je bila moja prva sezona. Dečko se seća da sam mu još tada rekla, radi, tvoje vreme će tek doći, on je došao i evo ga dobio je večeras 5 glasova. Mislim da i ti trebaš da nastaviš da radiš i da dođeš za godinu, dve i tri i dobit ćeš sigurno više, jer možeš. Samo si neiskusan. Đole, to je moje. Nesređeno, sve je ravno, bez ikakve dinamike, fali ti vazduha na kraju, gotovo svake fraze, potpuno je svejedno da li pevaš Kesa ili Cipela. Bukvalno ne postoji nikakva razlika, veruj mi na reč. Nisam siguran da je to samo trema. Mislim da je to nekakav manir koji si ti stekao i koji treba podhitno da menjaš. Podhitno moraš da živneš u svemu tome. E ti pevaš u kafićima nekim ili nešto, nastupaš negdje ili ne? Sve, i veselja i kafića. Veselja radiš i to. E, Marija, šta kažeš za veselja? Kuku meni. Kuku tebe, jel? Momče, koliko imaš godina? 22. 22. I pevaš već godinu dana. Da. Mogu da te nešto iskreno pitam? Šta je bio razlog zbog kojeg si poželao da počneš da pevaš? A nemoj da me slažeš, nego lepo mi reci, pošteno onako.
Pare. Neći da voli. Pare, ribe, stvarno iskreno kažeš. Možda voli, dečko. Voli, bre, da. Pa da. Voliš. Ljubavi. Ja mislim da nisi bio... Mislim da nisi bio iskren. Nema veze. Ovo večeras je bilo ekstremno loš. E, si ti sam ovog? Da. Da. To se i vidi. To ti je odgovor na sve. Ma ništa. Radi, napadaj. Radi, probaj nekada nešto negde ponovo. Ako već radiš, super onda, mislim. Ako to neko ima da plati i da sluša, bravo, sjajno, samo nastavi i srećno, što da kažem. Ali gledaj. Samo radi na sebi. Ali gledaj, menjaj manir. Ovo što ti je Đorđe rekao. I kad pevaš u kafićima, na veseljima, bilo gde, daj sve od sebe. Izgovori. Pruži maksimum. Nemoj da pevaš kao da te baš briga i kao da ti je sve jedno. Da se šunjaš, to kaže Snežana. Daj celog sebe i onda će jedno doći taj napredak. Da, Siniša, druže, ti si sad zbunjen, tek ćeš možda razumeti ovo kad budeš gledao na televiziji. Šta ti je ko rekao? Osmehni se malo, da ti vidim osmeh, kakav ti je? Miloš. Miloš. E, tako. I uz ospeh ti ispraćemo u Baraž. Tako je. Živio. Više sreće u Baražu i nema odustajanja. Svedoci smo toga da su mnogi kandidati na ovoj sceni bili i po 5-6 sezona i tek onda napravili karijeru. Idemo dalje. Aladin Pehić ima 28 godina iz Maglaja, Bosna i Hercegovina. Prva pesma Marinko Rohvić... Tebe nema. Ja se nadam da ćemo bez pomoći Aladinove lampe proći u sledeći krug takmičenja. Bitno je da on ovaj mikrofon i to je svoj glas onako pripremi dobro i da lepo otpeva ovu pesmu i kao što rekoh, neće biti potrebe za lampom. Tebe nema, moja više nisi. Tebe nema, čija ljubav ti si. Sad u pesmi ja utehu tražim, srcu boli da ublažim. Tebe nema, a duša me boli. Tebe nema, a srce još boli. Osta samo ova pesma stara da mi dušu razgovara. Neprecizno. Tebe nema, a duša me boli. Tebe nema, a srce još boli. Osta samo ova pesma stara da mi dušu razgovara. U Razeru imamo tri da. Ja sam siguran da je on već protrljao tu lampu, Aladinovu. Šalimo se mi malo ovde. Evo ga i četvrti glas. Ti si njegov drug, brat, prijatelj. Prijatelj. Se ti baviš muzikom? Bavim. Pevaš, igraš, sviraš? Sviram. Sviraš, odlično, super. Izgleda da si dobro svirao, da si ga dobro raspevao. Imamo četiri glasa, družit ćemo se u drugom krugu takmičenja. Tebe nema, a duša me boli. Tebe nema, a srce još voli. Osta samo ova pesma stara da mi dušu razgovara. Ane, nema Marije Đoleta, je li tako? Kaže, zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji... Dani. Dani, i noći i dani. Ne pomaže staro vino, oči tužne same plaću, ne žali me, izdržat ću. Ne žali me, izdržat ću. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog
tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kampanji prošli moji lijepi dani. Okej, mi se ovdje zabavljamo jako dobro, jako nam je super. Naravno, kako da bude drugačije kad imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, još 2 i u fullu smo. Boga mi je Aladin ovo dobro spremio. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kampanji prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kampanji prošli moji lijepi dani. Bravo! Šest komada, pa ti vidi. Bravo! Šest da za Aladina! Aladine, večeras ti nije trebala čarobna lampa, bilo je dovoljno da se pojaviš ovdje i da ostvariš sam svoje želje. Ovaj prvi krug uspešno odrađen, šest da, divan izbor budućih mentora, naravno njih šest je u igri, a naravno pevao nam je Aladin Pehić, 28 godina iz Maglaja, Bosna i Hercegovina. Čestitke za ovog momka, podigao si studiju na noge, bravo. Mili ti se, Aladine, Aladine. Mili ti se radovao kao da te nije vidio 22 godine. E, samo da ti kažem, sunce me obasjalo. Jer jeste. Hvala puno. Da, ovo je dečko koji zna da peva i ovdje mu je mjesto. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo, divno. Kratko i jasno. Dragan Stojković, zvani Bosanac. A šta ću? A zaspo je. Moram reći nešto. Jel on tvoja škola? Đorđe, vidiš li ti i Mili, vidiš li? Vidiš li kako Raja reaguje na Forspila, kamo li na pesmu? Da li kad se sviraju Forspili? To je urlik, to je oduševljenje. Drugo, Aladin je savršen pjevač. Bez lampe. Ja sam tebe prepoznao odmah, pogotovo na kolu. A što ti nisi izdavao onda Forspila? Prima tome, da ti kažem, ti si... Album sa Forspilima. Ti si večeras koga izabereš, taj će se nauživati s tobom. Ti toliko znaš o muzici, toliko si naučio od mene, ne bi o sebi. Što jest, jest istina. Da je to... Naučio da je nema što forspravio. Ali mi je drago što ova labuka drži, prži, dva tona, tri tona, u vrh glave, ponekad i četvrti, i sad misle imaju hit. Publika je ta ko odredi hit. Bravo! Tako je! Bravo, Aladine, šala malo na stranu, kolege su, Mili će još sazveti, ima vremena, ali si bio kao šećer u poplavi ovih glupih pjesama prethodnih i svega ovoga što zamara. Ti si, nosiš emisiju večeras. Zato nisi glasao za njega. Hvala od srca. Da. Ana, imaš ti dodao što još? Aladine, bio si odličan. Bio si odličan, zaista. Uživala sam. Malo možda nisi uzimao vazduh uvek tamo gde treba, pa si se malo više mučio. Ali to ćeš sa pravim mentorom savladati. Naravno. Da malo razmišljaš matematički. Pošto Bosanac to nije bio do sada. Ali zaista lepo. Sve pohvale na tvoj račun. Svetlana. Hvala puno. Pošto kaže Bosanac, sve mu najbolje ga naučio. Ali Sneška je već našla to. A da nije dobro otvoreno, bekuta, da ne uzima vazduh gde treba. Sitnih falšića je bilo i tako. Ajde, Bosanac, čutite, pričam jesno. Čekaj, da čujemo cijelo. Ja sam čutala dok si ti govorio. Pa ti moraš da čutiš, ti imaš šta da naučiš od mene. Ja nemam potrebe da slušam tebe. Ja tebe mogu da vodim na večeru, samo jedino. To možeš jedino. Eto, jedino možeš. A inače, ja da te slušam, ne mogu. Ako ti ljuda vodiš, ona malo jede. Malo bi on par izdara. Još pogotovo što si sada svijete, imaš da dobiješ karfio pohovan. Ne idem s tobom sama, ja slabo ručkam, ali vodim Bekutu i Snežićku. Kad krenemo da pijuckamo, plašiš se moje zavodljivosti, jeli? Plašiš se moje zavodljivosti? Evo i publika se plaši. Dobro, ajmo na Aladina. Ceco, ajde.
da završimo nešto da kažemo. Pa kako čoveče bre, kad god krenem nešto da govorim, ovaj bosanac me prekida. Užas jedan, stvarno. Volite, on će se ti daba na užasat. Volite. Ja ti nahvali kandidata i ne dam mu glas. I još pričaš svoje poste. Dao je, dao je, dao je, dao je glas, dao je glas. A dao glas? Da. Ili, obmedidio si i izgubio si sluh. Čuti bre, hoćeš da ti dam povrće. Žela sam da kažem da si večeras bio praznik za moje uši. Bravo, mladiću. Hvala vam puno. Toliko. Evo i malo ti lepo. Evo ti malo grožja. E, stežo, za večeru. Imam i dolazi se nešto za godinu. Šta god da ko priča... Čekaj, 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 Mili. Čekaj, stani. Čuti bre, Mili. Ne mogu. Stani malo. Ne, stani, stani, Mili, Mili, stani, čekaj. Mladine, šta god su rekli, kako god su rekli, ti si meni oporavio uši večeras. Bravo za tebe. Hvala od srca. Đole, imaš ti da dodaš nešto još? Imam. Aladine, pustio sam ovo i video da si ovako, sceničan, da se jako dobro ponašaš na sceni, da odlično izgledaš na tom stejdžu, bevanje... Što kaže Sneža, ti si stvarno večeras osveženje, ali samo bih rekao još jednu stvar, opštu. Bosanac je napravio stvarno mnogo toga u muzici, ali, pazi, ne mogu da verujem da ovo ja izgovaram, ali ono što je Mili napravio je zaista nešto što, teška srca ovo priznajem, se sluša i dan danas i pevači kao što su Ceca, pošto on na to aludira, bez ikakve reklame, bez albuma koji ne znam koliko nije izdat, puni hale. 8 godina. Ali puni hale. Prema tome, Boske pokušava da bude duhovit, a realno ono što ti je Sneža rekla, ti si stvarno večeras osveženje za sve nas. Tetka Đole, tetka Đole, mogu nešto ti kažem? Izvoli, izvoli, baba Kurana. Možeš li da smanjiš malo doživljaj? Kaži, baba Kurana. Da ti kažem. Kaži, viš bako kako puca ovaj lovac na tebe. Progoto s crvenkapu, nemoj, molim. Idemo dalje, ajde. Nemoj. Šta je ovo? Stvarno puca ovo? Ali celu emisiju puca ljudi nešto. Ja mislim da je to ovaj pevački pričas. Dobro, rekli smo sve ovako. Aladine, ti sada protrlji čarobnu svoju lampu i pokušaj da izabereš mentora. Oni su ti se preporučili. Sa kim ti vidiš sebe najbolje u budući saradnji? Bosanac. Ne, mene. Naravno, hvala svima i hvala na ovoj divnoj podršci i naravno publici. Ali ovaj... Hvala puno. Boske. Ovaj puta ću izabrati Snežana Đurišić. Snežana Đurišić. Hvala puno. Snežo, čestitke. Aladine, čestitke. Ne bismo te više zadržavali. Hvala što si nam doneo sve ono što nam je bilo potrebno večeras. Hvala puno. Na ovoj sceni. Srećan put ti želimo. Naravno, lepo. Uživali smo zaista i ne bih vas više zadržavala, dragi gledalci. Počastit ćemo vas sa još muzike. Avdić, 27 godina, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Prva pesma kojom se predstavlja Željko Joksimović, Ljubavi. Vidjet ćemo da li će biti ljubavi za njega od žirija. Ljubavi u mome srcu postoji mesto gde nikad ne ide. Tamo spavaš ljubavi. Koliko treba mi vremena, koliko da te zaboravi, kad mi fališ. Prošli su aprili, ko vozovi kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Postoje mnoga mesta na kojim nismo bili, a neko te je drugi odveo. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli,
zajedno. Samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene izgubiš. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno. Samo ovo nismo smeli nikada. Tebe, a ti mene izgubiš. Da ti mene, a ja tebe izgubiš. Ova njegova improvizacija i pokušaj drugačijeg intoniranja se nije svidjela Đoletu. Dao mu je panik taster, ali dobro, idemo dalje. Šta ti kažeš kao gitarista, kolega iz benda? Ja, otko znam, mislim, ono sad pokušava više stvari da uprati šta se dešava. Nisam ni vidio ko je... Dešava se da mu je Đole dao panik ja, taster. Ja, nisam upratio to. Druga pesma, Čola. Ostani, da ti kažem nešto još. Ostani, ovaj dan je bio loš. Ostani, da ne budem više sam. Jer je tuga sve što znam. Pričaj mi, makar bajke bile to. Pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo. Pričaj mi, nek me umire na čas tvoje ruke i tvoj glas. Ti si jedina od svih koja dođe kada treba. Ti si sunce moga neba. Mogu reći sve. Ti si jedina od svih koja tajne moje čuva. Ti si moja ljubav prva. Za mnom pođeš bilo gdje. Ostani, nisi ista, ali znaš. Ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas tvoje ruke i tvoj glas. Ostani, nisi ista, ali znaš. Ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas tvoje ruke i tvoj glas. Tvoje ruke i tvoj glas. Tvoje ruke i tvoj glas. Ostali smo na jednom glasu podrška i to žirija panik glas. Je izostala. Sem Đoleta koji ti je dao panik taster, svi ostali su uzdržani, teo, ali nagradimo ga bar jednim velikim aplauzom kad već nismo dobili ništa sa ove druge strane. Pevao nam je Adi Avdić, 27 godina iz Sarajeva. Hercegovina. Evo, kaže Ceca, Jana kažu sve da im... Sve vreme meni nije htjela. Ne, ja nisam da Ceca, okej. Okay. Ja sam htjela da dam dečku glas. Tako, eto. Znači, Ceca je... Ceca je dala da, dobro, hvala Ceco. Je. Ceca, dakle, daje jedno da, Đole daje jedno ne, pa da krenemo Đoleta koji je dao panik taster. Đole, zašto? Evo ovako, ako misliš da je šmegiš, zako pevaš, zako malog bzzzzz, pa ne znam da li je S ili je Z, šta je. Nije šmekerski, sakato je. Pogotovo sakato, kod pevača kao što su Željko Joksimović, pogotovo kao kod pevača koji je Zdravko Čolić. Autori su ovde od strane tebe kao od pevača, što ti želiš da postaneš, ja verujem tvrdo, potpuno neispoštovani. Moramo da poštujemo autore. Nije jednostavno dobro, to nije fora, to je loše. I ja sam čekao, nadajući se da je to trema, da ćeš nešto da uđeš u priču kako treba, međutim već onaj falš koji ti se desio kod Željka i to je to. Ceca hvala. Je htjela da, hvala Đole, ali nije radio taster, evo prihvatamo njeno da. Jedno, Ceco, šta ti se dopalo kod Adija? Meni se sviđala njegova boja, čula sam ja sve te greške i da je pogrešno i naučen i to se sve da ispraviti. Malo manirsko to što ima, je. Pa da, ima raspon u glasu, mora taj triler i vibrato da se smiri ako prođeš dalje. To su neke stvari koje bih ja
znala kako sa njim. Znam tačno gde greši. A grešio jesi, svakako, to je činjenica, ali ovo je stvarno podrška od srca. Jesi, Adi, baviš se muzikom? Da, da, bavim se muzičkom od malih nogu, sviram bubnjeve. Bubnjeve. Izvini, a odakle si, nisam čuo? Sarajevo. Sarajevo, aha. Tamo si bio na audiciji, pretpostavljam. Jesam, bio sam na audiciji, ali bavim se muzikom od malih nogu i bubnjeve sviram. Međutim, eto, pokušao sam malo da se okušam i u pjevanju. Međutim, evo, vidim da moram još raditi, dosta i to i to. Pozitivan si stav imao od početka, to nisu oni mogli da vide. I osmeh na licu i ono što zahteva scenu, ali dobro. Znam. Nije da se nešto sad vadim i to, nego zaista me trema baš... Da nisi učio bubnjeve kod Mideta? Nisam. Otac mi se bavi muzikom, to je bubnjeve sviram. A znaš Midu, bubnjeve? Znam, kako ne znam. Pozdravi. Hvala, hoću. Adi, ja ti želim, kao i svi mi ovde iz produkcije, uspeh u, a makar ne u baražu, ako ne tada, ali onda pokušaj da to nekako savladaš, pa da te sve vidimo. Hvala vam puno, još jednom, sve najbolje. I divan stav. Bravo za stav. Hvala, prijatno. Istraju svemu ovome i prikaži nam bolju verziju sebe, naravno u baražu, to je ono što je potrebno da bi se družili i dalje. A mi dobroveče želimo našem narednom kandidatu. Maja Dameski ima 35 godina, dolazi iz Beograda. Prva pesma, Treba vremena, Ana Bekuta. Ovde u podršci, njen otac, njen suprug. Zanimljiv izbor pesama, Ana Bekuta, a? Pa svakako. Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja moji. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba sada imamo jedan pozitivan taster, pozitivan glas, dakle Boske, fino iznenađenje. Zatim Mili i Marija su rekli da se njima ne sviđa njihovo pevanje. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja svaki dan. I dalje smo na istom, dakle dva panika, jedno da. Sljedeća pesma Dragana Mirković. Da li mirno spavaš, luče njeno? Luče moje, šalimo se malo. Kako si, brate, vidim da si pod stresom. Ja mislim. A? Da čujem tvoj komentar. Dobro, njihovo pravo, njihovo mišljenje. A tvoje mišljenje? Da li to može bolje? Da, odmah. Odmah da? Odmah više puta. Kao na venčanju. Da li uzimate? Da. Kosu sam skratila, šminku promenila. Tebe izgubila, a bol pobedila. Tebe izgubila, a život sredila. Kosu sam skratila, osmeh sam vratila. Teret sam skinula, konačno živnula. Tebe izgubila i bol pobedila, a život sredila. Da li
audiciji uspela je da osvoji pozitivan glas od Ane Behute. Dakle, stanje je sada 2-2. Kakve su emocije sada u vama? O čemu razmišljate? Pa što razmišljamo o konačnom... O konačnom ishodu. Da li mirno spavaš oče moje ovo veče, da te stave speče, dobili smo potpuno drugačiju sliku nego što je bila na samom kraju ove pesme. 4-2 i plasman, direktni plasman u naredni krug. 3 panik tastera, ali slamku spasa pružila ti je i Ceca, pružio ti je Đole i na samom kraju možemo da ti kažemo dobroveče i dobro nam došla. A pevala nam je Maja Dameski, 35 godina i dolazi iz Beograda. E, večeras imamo jednu... više nego interesantnu situaciju. Izuzetno, da. Oma da kažem, molio bih samo malo, žiri polako. Dakle, ovako. Imali smo, sa krajeva smo dobili negacije i pozitivu. Mir je dao negaciju, Bosk je dao pozitivu. Marija je dala negaciju, Ana je dala pozitivu. Viki je dala negaciju, Đole je dao pozitivu. Mara zakucala, ispalo vam Marino ovde. Ne znam šta je. Sneža ostala neutralna. Ne čuješ ko ja. Marija je... Slušam! Marija je zauzela stav. Slušam! Da, molite, daj ove što su dali glasove. Daj da čujemo šta priče. Kreni, Boske! Ali na brzinu, ajde. Kreni, Brko! Ajde, Boske! Ajde! Dragane, ste vi? Da. Bože, pa ko bi drugi? Pa normalno. Kako uvo imaš, brate? Aj, ma vidi, oni će da izmisle šta god. Čuti, samo malo, Viki, samo malo da čujemo. Prijatno me iznenadilo, kad sam ugledao Maju, nisam znao ko će, ali ovakav jedan divan glas, Maju znam od ranije. Kako ti je tata, Majo? Odlično, hvala na pitanju. E, baš mi je drago. Maja inače živi u Italiji i tamo je učila da peva. Sad se vratila da ovde na Zvezdama Granda, pretpostavljam, napravi ono što ona i zaslužuje. Majo, bilo je sitnih, malih, beznačajnih, na ovakve teške pesme, kikseva, pa Marija ne čuje i ona se dole utopila u prosek, pa... Do kraja šta zvone, ništa ne vredi, ništa šta si rekao. Baro, velkavno. Znači, do kraja se zgubio. Do kraja se zgubio. Do kraja se zgubio. Bravo, bravo. Spremite, Marko. Dinamika, zvonkost glasa, visine. Sve si pokazala, držanje tempa, vođenje matrice kao solista, ti si meni bila za 10. Jednostavno, nemoj zameriti, zamor materijala, ja shvatam da ovi koji ne slušaju muziku sem sebe na nekim malim, onako jeftinim kasetofonima, oni ne mogu, jer su im visoki tonovi, slušanje visokih tonova propalo od tezgi i loših ozvučenja. Prema tome, ti si bila odlična. E, koji je broj hita pomoć? Vrti, Bože, koji je broj hita pomoć? Hita pomoć? Da, da. Za Bosanca? Da, Vojo, Vojo, moram te samo... Bojo, ja bih te zamolio nešto. Ja dok sam govorio, oni su bili pre svega nevaspitani, nepristojni i boli ih istina. Ja ću lijepo malo priprđivat kad oni budu govorili, pa će im biti. E, to hoćeš. Šta će raditi? To radiš non stop. Ja sam sam imala probleme, ovde nešto krenulo da mi se koči o leva strana, nešto, pa rekao kako je tako meni, kako li je tek njemu kad mora ovako da priča, znaš?
Mislim, zato kažem, zovite... Dobro, to je... Ide hitna, ide hitna. Mili, mili, molim te. Samo Marija, dozvoli. Šta si htjela da ga... Doću ti, Marija, uvažiti, jer to je olakšavajuća okolica. Čekaj, Bosanac, koliko imate vi godina? Što to? Imam koliko je tvoja mama. 200. Imaš više, ja mislim. Nemam. Imaš više. Pa dobro ide, nema, tvoja mama krije godine. 61. Tvoja mama krije godine. Moja mama ima 61, daj, ajde, ja 39. Ko što i ti imaš 39? 39. Pa ajde, izvadi ličnu kartu da vidim. Ja. Čekaj, koliko ima? Daj, ne idem na Google. On je išao u razredak i redan i on je išao ličnu kartu. Toliko godina. Zašto? I takve reči, to ne priliči. Pa izvinim. Maru, ja sam sebe kroz moje godine očuvao od lošeg ozvučenja, lošeg društva i tezgi. Gledaj, Boga mi jesi. Pa ja ne znam, to je verovatno bilo upućeno drugima. Pa ne znam, šta hoću reći? Ti razgovaraš. Ja obično, obično kada nešto ajde, ti govoriš... Ajde, neobično me ne, zanima. Kada ti nešto govoriš, jel te ti govoriš, ne bi li mi nešto naučili? Ja sada smatram da je ovo bila jedan apsolutni nonsens, pa da ne kažem laž. Pa ne, ovo je laganje IQ-a, ovaj... I kalkulacije, jasno mi je. Devojko, ovo... Je bilo odlično. Je bilo od 1 do 10 lagana petica. 4,5 do 5, znači tačno negde na pola puta. Onaj vibrato, to će se srediti sve. Bila si visoka često, ukrasi, fraze, to tako ne mere, omere. Možda kod Bosanca, sada ako je prešao 60. ili 70. moram da idem 70, na Google da vidim koliko ima 70. godina. Pa ja sam bio, Maro, u tvojim godinama i u tvom neznanju. Ma da, Bog da ja... sam bio u tvom neznanju. Ma ja kada ali mi u tvojim godinama sedalo zvezdama Granda, ja bi se ubila. Niti ćeš biti. Niti ćeš pa biti. Pa ja bi se ubila jel da ti, sedim u 70 godina zvezdama Granda. Pa ja prvo, bi se upucala pazi, u koljeno bolano. Ti se već upucavaš odavno kao evropska pobednica sedim. Sediš ovde u zvezdama sa Granda. Sa zadovoljstvom. Jeste. Ako sa... ćemo o tome. Ajde, a što bi se ja upucao? Ajde. A što bi se ja upucao? Pa zato što umesto ja da sediš. Ja sam pobedio u Evropskoj uniji. Ma ne to. U Evropskoj uniji. Znaš gde bi me videla? Samo na televiziji. Ne, ali ne mislim ja da je ružno sedeti ovde. Ne, ja mislim govorim, da si to pomislila. Ne, ja govorim ne. O godinama. Umesto zašto? Da sediš, pecaš, pa uživaš. Ja s 58 idem da u penziju da živim kao gospođa. Ti si ja bi se ubila da sedim sa 70. Ti si nezbrinuta, Maro, pa se plaš. Plašiš 70. Ne, a vidiš, ja sam sebe zbrinuo i po 2 mjeseca na moru. Ja zbrinula i sebe. Po 3 mjeseca u Gonjicu. I babu i dete. Po 2 mjeseca u Americi. Ja ništa ne moram. Drugo, te, ja isto. Pa lijepo, a mi se zabavljamo ovdje lijepo. Pa evo da mi je vidiš, da ali što ja si došla na moje. Ali ja neću sedeti sa 70. Pa ne možeš 70. Ti u 70. Pa žene brzo propadnu u 70. Ma nema ništa. Ne mogu da izgledaju kao muškarci u 70. Pa znaš šta, ako ćemo i na tu temu mogla biti odgovoriti, ali neću. U krajnjem slučaju dolaziš u papučama, ja još dolazim u mladenačkim papučama. I Bekuta i ja lepo odmah. Nemoj Bekutu, te pustiti to. Dobro, ajde, sad idemo dalje. Bože! Viki, zašto ti se ne sviđa pevanje naše kandidatkinje, zaboravi ime, Maja Damski? Maja, ovo nema veze s tobom, ovo ima veze ovde sa ovim delom žirija. Ti si bila baš onako kako ti je Marija rekla na pola. Taman. Znači, nije to sad katastrofalno, strašno, mnogo loše, nije, ali nije ni ovako i ovako. E, ovo sad nema veze s tobom, nemoj da doživljaš lično, ovo ima veze sa ovim, što ovaj deo žirija, ne mislim na moju kumu uopšte, može da upakuje nešto u ružičastu foliju, u zelenu, u plavu, kako njima odgovara. Mogu da hvale, kad se njima hvale, mogu da kude, iako to kandidati nisu zaslužili. Samo to pokušavam ja da kažem, a verovatno eto, Marija. Ne znam, neću da pričam u Marijino ime. Akademac. Eto, znači njima kako se hoće, oni tako pričaju. Ali to ne znači da je to tako. To nije istina. Eto, hvala lepo. Mi doviđenja. To uvek ajmo, možemo ajmo, da opravimo. Idemo dalje, Ceco. Morao sam da dođem kao umprofor ovde. Ceco, šta imaš ti da kažeš? Ništa. Pa nemam ništa da kažem. Ništa. Bravo! Ne. Nemaš. Dobro. Ne. Ja bih ovo dete pohvalila. Ana, ti bi pohvalila. Pohvalila, zaista lepo se obukla za početak, divno izgleda. To je tačno. Čulo bravo. Se mnogo treme. Čulo se, ali ja devojku znam od ranije, znam da kako dobro peva. Nije lako pevati predamno. Ali večeras je trema urnisala. A. Dobro, Emilije, ali imaš ti još nešto da kažeš za kraj? Molim te, izaberi Bosanca. Molim te, ne možeš. Ali, mislim, ti si se suzdržala. Jeste, ne može, zato ne može, i pitam da mogu. Evo, dva puta po dva prsta sam digla. Majo, dušo, biraj mentora. Tako je.
Tako je. Evo, Bosanca. Imaš Đoleta, sada, Cecu, pametno Anu, biraj mentora. Anu i Boske. Ne obraćaj pažnju na ove priče, bla, bla, bla. Ti najbolje ćeš čuti kako si pevala i šta si uradila i šta ćeš popraviti. Bosanca ili Bekuta. I to je to. Ajde, pali, pucaj. Jesi čula sve? Jes. Jel nisi ništa doživjela lično? Ne, tamam posla, svako ima pravo na svoje mišljenje i čuje kako čuje. Ja sam dala sve od sebe u ovom momentu i to je to. Dobro, dakle, Đole, Ceca, Ana, Boske. Oni su se ponudili da ti budu mentori. Evo ovako, ja biram Anu Bekutu. E, hvala. Bravo, brza odluka. Ja sam nemoj da je morao. Divno. I divno je što ćeš imati tu priliku da radiš sa njom. I naravno, čekamo te u narednom krugu u još boljem izdanju od ovog. Lep rezultat, naravno, i lep plasman u naredni krug. Hvala puno. Maja, hvala ti. Bravo. Bravo, naravno. Još jedna devojka koja ide direktno u naredni krug, a mi idemo brzo na pesmu da ne dužimo više sa pričom. Hvala ti, Ana. E, sada dueti obično su vezani za onaj drugi deo sezone Zvezda Granda, kada ih mentori vode. A sad imamo jedan specijalni duet, njih dvoje. Na njegovu ideju došlo je do dueta. Dami i gospodu, Zvezdama Granda nastupaju. Sheila i Keba. Kada bi srce umelo da priča, istoga trena saznala bi sve. Da sam u tebe nesuđena moja, odavno zaljubljen. Zbog tebe ja sam zacijelila rane, zbog tebe ja sam preboljela sve. Poklanjam tebi najljepše dane, sreća opija me. Ako nam je suđeno da u nov život idemo, ako osudi nas svijet, barem da skupa ginemo. Ako nam je toga tvoja, ja bit ću tvoj, a ti budi moja. Ne puknu dušmani, ne zna im se broja, ljubavi moja. Sudbina tvoja, preko toga moja, ti budi moj, a ja bit ću tvoja. Nek puknu dušmani, ne zna im se broja, ljubavi moja. Ako nam je suđeno da u nov život idemo, ako osudi nas svijet, barem da skupa ginemo.
Bravo, bravo za Kebu i Šejlu, da dobijemo vrlo kratku priču. Kebo, otkud vas dvoje zajedno? Kako je došlo do nastanka ove pesme? Pa lako. Kad pogledam unazad, vidim Cecu. U snu ljubim. Kad pogledam opet unazad, vidim Anu. Treba vremena. A kad pogledam unapred, ako nam je suđeno, vidim Šejlu. Malo sam se pohvalio, to je tri dueta i drago mi je što u mojoj muzičkoj fonoteci to postoji, što će postojati i ova pesma. Siguran sam da ova pesma, ako nam je suđeno, će i tekako vredeti na zvezdanom početku Šejline karijere, a naravno da je i meni drago što će biti u mojoj fonoteci. Divno. Šejla, kakva je bila saradnja, kako si reagovala na ovu ideju Kebinu za ovaj duet? Pa onako kako i Keba kaže, sve je to bilo stvarno onako spontano, neposredno pred finale. Kaže, dođite ti Jarmin u studio, poslušajte, imam jednu prelijepu duetsku pjesmu, pa da vidiš hoće li ti se svidjeti, kako će ići, i svidjelo mi se i ostalo je historija. Svaka vam čast, ja vam zahvaljujem na gostovanju, divni ste bili. Hvala. Hvala. Živjeli i naravno čekamo glas publike. On je najvažniji za sve ovo što smo uradili i mi i tekako verujemo u to. Reci Šejla, izvini, prekinuo sam. Evo, ti si malo prije rekao, hit sa Cecom, hit sa Anom, ako Bog da, hit sa mnom. Da će Bog. To je to. Hvala vam. Živjeli, hvala. Pozdravit ćemo prijatelje naše emisije. Sa nama je Vitale Sovenogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe kafica, kafa na dobrom glasu i wafer napolitanke za uživanje u slatkim trenucima. Ke pasta za brz i ukusan obrok. Simfonija kafe espresso uživa u notama arome. I sve to iz porodice kompanije Moravka sa tradicijom dugom preko 60 godina. NET TV Plus, omiljeni TV kanali iz domovine na dohvat ruke bilo gde u svetu. Sa NET TV Plus uslugom možete gledati više od 250 kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uživo ili do 7 dana unazad na svim uređajima u okviru jedne pretplate. Isprobajte besplatno 30 dana i uživajte u omiljenim programima gde god da se nalazite. Sa nama je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Kada je frka, bira se provereno, bira se efikasno. Svi dobro znamo onaj neprijatan osjećaj koji izaziva dijareja. A kako bismo je se rešili, neophodno je da izaberemo ono što je provereno. Na slovo L, L kao lek, provereno, efikasno. A sa nama je i kompanija Crossroad Adria, generalni distributer brendova Fiat, Alfa Romeo, Abarth i Jeep za Srbiju i Crnu Goru. Pobednik u takmičenju će dodeliti automobil Fiat Tipo, a kao ekološki savesna kompanija svima koji se opredele za kupovinu modela Tipo 7, kroz akciju reciklaže ili zamene staro za novo, obezbeđuje dodatni ekobonus od 2000 eura. Armin Kogić ima 24 godine, dolazi iz Srebrenika, Bosna i Hercegovina. Prva pesma u njegovom predstavljanju biće Pariške kapije Haris Džinović. Kraj mene njegov najbolji ortak koji će navijati glasno za njega, jel tako? Zanimljiv izbor pesme, Haris Džinović, uvek vruć krompir što se kaže u žargonu, ali mi navijamo za Armina da će on to da, što se kaže, iskida. Idemo! U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi kad su me pratili. Sa drugom kraj sene, kroz neko vrijeme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi kazena je biti sam, dok drugi ljube se,
a meni ne da se, jer srce prokleto, samo tebe tražim, ali do tebe povratna ne važi. Dao bi sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Parkove i svjetla velikog Pariza, taman da je svaka ovdje kao Mona Lisa. Ja sve to mijenjao bi sa hiljade koraka koji vode do tvoga sokaka. Prvom pesmom nije uspeo da razbudi naš žiri, očekujemo glasove. U drugoj pesmi, Plavo, plavo, Muharem Serbezovski, Plavo, plavo, a sam se uklopio za ovaj početak danas. Idemo na brži ritam. Da li si mu ti sugerisao na izbor pesama ili je to bio samo njegov izbor? Njegov izbor. Njegov izbor. Se bavi muzikom? Bavi, bavi. Aktivno, bavi. Peva, nastupa? Pa je, peva, nastupa, nastupa. Cure ga, jure. Haos. Ostali li šta za tebe? Pa, pronađi. Bude, nešto. Bude po nešto. Okej. Okay. Začas letim u visine, za tren pada u dub. Začas letim u visine, padam u dubine, pa smejem se od miline kad ugledam očice. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo, videh te, zaljubi se, oko moje, oko plavo. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo, videh te, zaljubi se, oko moje, oko plavo. Ljudi moji, ne sme da se nastupa kada se sprema za takmičenje. Ja dajem apel svim kandidatima u buduće, kada vas očekuje nastup u Zvezdama Granda, batalite, svadbe, proslave, klubove i sve ostale nastupe. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo, videh te, zaljubi se, oko moje, oko plavo. Ne znam što da radim. Pogubi se čovek u drugoj pesmi. Dobroveče, ti želimo naravno tri tanik, panik tastera vidimo u ovom trenutku. Jedno da, podrška je stigla od Cece, Sneža, Mara i Mili. Dali su panik taster i to te odvodi u Baraš. Pevaćeš nam još jednom. I ja bih voljela eto, sam da nam se predstaviš. Dobro. Dobro, dobro dan. Hvala za glas, prije svega Ceci. Zovem se Armin Hoga Hogić, dolazim iz Srebrenika, imam 25 godina. Hvala. Dobro došao. Bolje vas našao, hvala. Da. Evo sad si dobio odmah panike na početku, mislim hvala. Na kraju prve ili druge pesme. U drugoj, drugoj. Drugoj pesmi, jel? Pa prva je bila još i Džene Džene, okej, okay. Zanimljiva boja glasa, vidi se da dečko barata nekim Tačno. Materijalom, ne nekim materijalom barataš, međutim ova količina falša u drugoj pesmi... On uopšte nije čuo intonaciju, ja mislim da je to problem. On se nije sastavio sada. On nije bio... To se tačno čuje. A zašto nisi čuo? Jesi bio na probi, izvini. A da završim ja. Mogu da završim? Izvini, Marija. A? Da završim. Momče, ti... Da nas biješ, bre. Pa, samo pažljivo. Ma nema. Znaš da pevaš, sve stoji, ali da li nisi spreman, da li nisi bio u fokusu ili šta god da se tu sad desilo, mi možemo da trubimo do sudnjeg dana. Nešto večera se planete i komete nisu bile na tvojoj strani. A ne mogu da glasam za to. Praštaj. Mili. Hvala. Hvala. Gledaj, ti si... Ti si radio s njim to pre tri godine. Da, da. I, iskreno moram ti kažem, nije mi baš jasno ta količina da li je to treme ili bilo čega, s obzirom da imaš iskustvo, radio si ovdje. Ali gledaj, ti si u drugoj pesmi izmislio neku novu harmoniju. Ja nisam mogao čak da uhvatim ni falš kuda ide. On je prolazio svuda, znaš, to je, skroz i pored pesme pevao, to je zvučalo prva, ajde, mislim da nije za tebe pesma, ali si relativno dobro izneo, ne bi sigurno dobio panik.
ali druga, to je bilo, znači, protiv svih zakona, ono, muzike i harmonije. Ne znam kako ti se to desilo. Mislim da baraž... On je meni pokazao, jer ja kad je pao ovaj moj zid, on je meni pokazivao da, ne čuje. Da ne čuje, bre, ja kažem, zato ja gledam vam pričajte, pa ću ja da kažem šta ja mislim. Dobro, evo samo još da Steža u ime ovih koji su dali panik da kaže svoje mišljenje. Ja ću samo da te pitam, pošto isto mislim kao i njih dvoje, da li si na probi dobro čuo sve? Ja sam na probi dobro čuo, nije bilo najbolje, moglo je još bolje. Što se tiče pjevanja i svega. Pa što ni, dobro to, nego kako je moguće da si na probi čuo dobro, a sad u emisiji... Sad nisam nikako sebe. Trema, Snežana. To je trema. Trema, trema, to je, da, da. Stvarno nisi se, evo, tata, obzirom da je kolega, on će verovatno isto da ti kaže, nisi pogodio ništa u toj drugoj pesmi. Ako vidjet ćeš i sam, znaš u stvari, kad sam ti ja dala Panek Taser, to je bila ta druga pesma koja je stvarno bila... Da. Dobro, ništa, ipak hvala. Što bi rekla da. Mara, praštaj. Ali ide u baraž. Da, da, polako, polako, samo da čujemo sada Svetlanu, koja je dala svoj glas podrške. Stvarno sam ti dala od srca glas, zato što smatram da si odličan pevač. To se čulo u prvoj pesmi, u drugoj pesmi se istina nisi sastavio, to si čuo i sam. Ja mislim da je problem, jer nemoguće da si takav falš pevač, otpevaš korektno prvu pesmu, drugu nisi, totalno druga intonacija, jer ti nisi varirao intonaciji. Ti si sve vreme u drugoj pesmi držao to što si čuo sebe, nisi čuo matricu, jer mislim da je vrljava matrica i teška za upadanje i za intonativno upadanje i mislim da je to greška. Inače, dečko, što se mene tiče, ti uopšte nisi pevač za Panik. Tako je. Nisi odličan pevač. Da, čuo si sada komentare, kritike, ne znam, ti znači nešto ovo što si čuo od njih sada? Jesam, hvala svima i na lijepim. Znači da u baražu, brate, uđi, daj sad sve od sebe, namisti si, uzmi na YouTube-u, izađi već sa intonacijom i, brato, pali to i sve snage, znaš, jel ovo ne liči na tebe, stvarno? Da, nemamo više šta mnogo da dodamo, čuo si kritike, savjeti, u baražu ćeš pevati baš ovu drugu pesmu. Ne možeš da biraš, plavo, plavo, u pitanju je i morat ćeš to da izneseš kako god umeš i znaš. Je ti to jasno? Dobro, jeste, hvala. Želim ti sreću. Hvala također. Vidim da ti je sve ovo teško palo, ali obzirom da imaš istoriju već na ovoj sceni i da si profesor muzike, ja sam sigurna da ćeš uspjeti da pronađeš tu svoju žicu i da budeš bolji u baraž. Profesore, imaš baraž, samo jako, imaš baraž i drži se, imaš idi nasmejan, pun energije, idi sad, brate, pun energije, nasmejan, nema padanja, brate, deci se svako. Ko imaš baš problem sa malo ovako ovo jedno. Ej, ljudi, ajmo, ćemo gotovo, ej, hoćemo lići. Koncentracija i da ovo bude mnogo bolje, eto, i naš stručni žiri to očekuje od njega. Trema je, naravno, veliki razlog zašto naši takmičari ne mogu da pruže svoj maksimum i bilo bi dobro da je ostave kod kuće. Idemo dalje. Karolin Velkovski, 27 godina, sa Ohrida, Severna Makedonija. Peva pesmu Ospana Hadžića, Ti mene ne voliš. Divno društvo ovde kod mene u sobi emocija, njena majka i njena drugarica. E, sada da vidimo kako će se Karolin predstaviti. Pa kaže, ja tebe volim, volim ko Boga. Ja tebe volim, volim ko Boga, a sreće jer ti mene ne voliš. Od ove tuge lijeka mi nema, puklo bi srce i da je stjena, jer ti mene ne voliš. Odan li u stidljiv i dalje, nemamo još glasova. Komentar mame na njeno pevanje. Da li ste zadovoljni? Ja sam zadovoljna. Komentar drugarice?
Ja cijelo život bi molčala ako ga ona non stop bi pevala. Jel tako? A ja se ti baviš pevanjem? Ne, ja sam dizajnerka. A, šteta, šteta. Dobro. Okej. Okay. Dobro, publika zadovoljna, žiri. I dalje, tih, druga pesma, Mira Škorić, Otkači. E, sad se nadamo će naš žiri da se otkači i da će početi da nam stižu ovi pozitivni glasovi. Da vidimo! Opa, idemo! Još jedno pitanje, kako ti se čini moj styling za danas? Kao profesionalac ovako, što možda mi kažeš? Top. Top, hvala ti. Top boja, baš ti ide sa tom. Jel tako? E, hvala lepo. Uzmi me, ko vino me popi, nek vatra luda usne mi topi. Ko vino me popi, nek vatra luda usne mi topi. Otkači, sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila. Otkači, sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila. Otkači, sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila. Otkači, sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila. Ono što ja mogu da primetim da je njena boja glasa, bar po mom ukusu, fantastična. Kao da je i trema dosta prisutna. Ona Đuska pokušava da se oslobodi treme. Nadamo se da će u poslednjem refrenu uspeti. Želim te, cela ko plamen, kraj tebe bi goreo kamen. Želim te, cela ko plamen, kraj tebe bi goreo kamen. Kaže, jedan... Svojski da, trudila. Jedan to ne. To je ono što smo videli, ali ono što smo čuli nije bilo zadovoljavajuće, bar po mišljenju našeg stručnog žirija. Imamo jedan panik taster koji ti je dala Viki i jedno da koje ti je dao Đole. Da kažemo da nam je pevala Karolin Velkovski, Ohrid, 27 godina, dolazi iz Severne Makedonije. I jedan veliki aplauz za ovu mladu lepu damu. Viki kaže da si za panik, njen komšija pored Đole kaže da si za da. Viki, zašto je za panik? Karolin? Karolin, mnogo lepo, interesantno ime i neuobičajno. Baš se ne sećam, ti si bila, ali evo ja se tebe ne sećam, a i ime nam, baš mi nekako novo ime. Karolin, ovo meni nije bilo dobro. Jako je bilo tanko, krajevi su bili loši, ma ništa mi se nije dobro. Čekala sam drugu, misleći da ćeš malo da se izvučeš nešto, ali tam. Da. Evo, čovek koji obožava Makedoniju, Makedonija je njegovo drugo ime, se vika Đorđe Davidot, Goleniot. Čičko Gjorgi. Čičko Đorđe. Čičko Gjorgi. I njemu si se dopala, kako pevaš? Ja mislim da ti možeš. Ne znam, ja sam opet pa tako čuo, uz dosta truda, uz dosta rada, malo te je više trema ubila. Naravno, da. Ne zvučiš ti baš toliko tanko. Ja se sećam u ta prva tri kruga kao što si zvučala večeras, ali ideš u baraž, znači samo malo više hrabrosti, malo više snage, malo više vere u sebe.
I pozdravim i Ohrid. Hvala, hoću, hvala. Jel ima još neko iz žirija da doda nešto kao savjet devojci za baraž? Jel možda vežbaš s nekim, jel radiš s nekim pevanje? Jel... Ne. To bi trebalo. E, znaš šta moram da ti kažem? Ti si se vratila u takmičenje još stidljivija nego što si bila. Znači, obrni totalno. Znači, ne stidljiva. Nisam stidljiva, nego... Tako si zvučila. Tako deluješ, tako pevaš, tako pričaš. To smo imali i onda problem. Brate, oslobodi se. Ovo ti je jedinih tih 3 minuta, 4 u životu da možeš da radiš šta god hoćeš i da pokažeš sve što imaš. Da podivljaš, bre. Tome služi stage. Jesi nešto prihvatila od ovih savjeta? Hvala puno, da. Jel se vidim u baražu? Ma nije ono dobro. Hoćeš da malo otkačiš više u baražu? Kako da ne? Ajde, otkači onda. Hvala. Karolin otkačen je u baražu. More to hrabrije, more sigurnije. Dobila je neke lepe komentare našeg stručnog žirija, pa neka ih primeni u baražu. Zaista, to je još jedna šansa kada moraju dati sve od sebe, jer nijanse na kraju odlučuju. Nastavljamo. Veljko Jelikić ima 31 godinu, dolazi iz Beograda i pevaće nam pesmu Željka Bebeka, Kučka neverna. Ide o malo rock'n'rolla da se postimo kako je nekada bilo jako, dobro i zabavno, kvalitetno. Jedna od najvećih hitova rock muzike. On mi deluje na sceni onako veoma razigrano. Pogled hladan usne kao me. U njoj živi i vatra i le. Koje ne zna skupo platit će, čitav život za njom patit će. Postelja njena vrela je, al duša se verna. Ona će uvijek ostati kučka neverna. Još nemamo promene. Da li se aktivno bavi pevanjem? Nastupa ili ovo, ili rekreativno? Nastupa. Znači, gde nastupa najviše? Sad ratu slavlja. Sve vrste slavlja, je li tako? Ja se nadam da će ovaj mali šećer naslediti taj talenat. Šta kažeš, tetka? A? Naravno. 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 Eh, da mogu vratiti je ja, varo bih je ispod prozora. Kako boli to, kako boli laži nevera. Postelja njena vrela je, a duša se verna. Ona će uvijek ostati kučka neverna. Postelja njena vrela je, duša se verna. Ona će uvijek ostati kučka neverna. Dobro, i dalje čekamo da se nešto desi, pošto se ništa ne dešava, ali će druga pesma, ja se nadam, promeniti dosta toga. Nadamo se u pozitivnom smislu. Sve se osim tuge deli. Luis, idemo malo sada na narodnu muziku. Šta si video, ljubavi? Šta ti se sviđa tamo? Hoćemo neku čokoladicu za tebe da nađemo. Sad ćemo da nađemo za tebe nešto. Voleo sam, volela si, da te mazim, da me maziš. A sad kad je meni teško, ti odlaziš, ti odlaziš. A sad kad je meni teško, ti odlaziš, ti odlaziš. A teli smo sve na pola, konukle pa jastuk beli. Tako je to u ljubavi, sve se osim tu. A
nema glasova, ali imam informaciju da imamo prinovu, je li tako? Imamo prinovu, juče smo dobili još jednog brata. E pa neka je sa srećom da nam je Luka živ i zdrav. I danas da hajde da će Bog da slavimo i ovde, ja se nadam. A deli smo sve na pola, koru hleba jasno beli, tako je to u ljubavi, sve se osim tu. Još jedno. Igrao, pevao i na kraju, eto, u samoj završnici imamo dva da. Bili su prilično uzdržani od samog početka, eto, do samog kraja, ali lepa slika, što znači da te šalju u baraž, ali bar si dobio dva da. Hvala. Jedan veliki aplauz za Veljka Jelikića, 31 godina, Beograd. Veljko, dobroveče. Dobroveče. Kako si, Veljko? Nikad bolje, nikad uzbuđenije. Nikad veselije, da. Nikad moram veselije. Da se pohvalim da sam juče dobio sina. Bravo, sam bravo, bravo, bravo. Tako da ovaj nastup posvećujem mojoj supruzi koja je hrabro podnela sve i mom bravo. Novom sinu, a prvi sin je u podršci. E, da ga vidimo. Milane, bravo, drži tamo, čini mi se. Milane, da te vidimo. Mi se nalazimo ovde u našoj sobi emocija koja je prepuna emocija u ovom momentu. Ja se družim sa Matijom. Matija ovde istražuje šta bi mogao da uzme od naših sponzora i prijatelja. Nešto ćemo naći za njega. A pored je tu naravno i tetka i majka. Evo, pitaćemo majku kako je ona podnela ovaj nastup i sinoćnju proslavu. Uf, dobro je. Bit će još bolje u principu. Večeras tek sledi proslava. Sinoć je bila onako mala interna, ali večeras nastavljamo veselo. Nadamo se. I da kažem duplom veselju. De, bravo, lepo. A koja čija tetka, Milane, majke ti? Tetka od Matina, nije moja. Sestra. Pa sestra, tako treba da je predstavljaju že tetka. Pa Matina tetka, Matina tetka. E, pa tako već da, nego kad si rekao tetka, ako vidi ova, šta ova pije kad je tako mlada da je Veljkova tetka. E, dobro, vidim da je njemu malo zanimljivo ovde, on okreće glavicu, ali nema veze. Nekada se živi zavi. Nego da mi vidimo šta su radile gospođa Bekuta i gospođa Đurišić. Zašto se to njima dopalo? Ana je pritisnula prvo, da? Druga pesma mi se dopala, baš je bilo lepo i ubedljivo. Prva, onako, mislila sam se da li da glasam. Ajde, rekao, ipak da glasam. Dobro, hvala. Imaš i još jedan razlog da slavlje, ideš u baraž, šta sad? A šta je Ana kod njega dobro, a šta ne valja? Boja je lepa. Boja je lepa i mislim da prvu pesmu nije baš najsrećnije odabrao. Kučka neverna? Mislim da mu ne leži. Ne, nikako. To nikako... Ti si ipak meni za ove neke fine narodnjake, ala Lewis i tako to. To si lepo uradio. Hvala, najlepše. Šta kaže Đurišić, Snežana? Pa samo ću se nadovezati na Anin komentara. To je da je malo ta druga pesma bila preagresivna, ali nekako mislim da može s ovom da se radi. Jer ono što treba, to imaš. Sad samo... obzirom da imaš i godina, jer inače pevaš, radiš. Bavim se pevanjem, da kažem, kao dodatni posao, nije mi primarni. A šta ti je primarni posao? Držim mini markete neke u Železniku i jedan kafić. Znači, ti si malo i umoran, radiš, trčiš, juriš, dobro. On je mali privrednik, izgleda. Svakako čestitamo na rođenju i na prinovi, ali u baražu samo malo spusti, nemoj kao da nas grdiš. Napad. Napao si nas baš onako ljudski. Pa kako ne bi napao posao? Ili ga nemate, ili ga imate više. Do kad si bio buda noćas, majke? Da. Pa ustao sam u 4 ujutru, odvezao suprugu u porodilište i bio do nekih 1:30 buda. Gde se porodilo? U kom porodilište? Dragiša Mišović. Da. Dobro, dakle, baraš te čeka. Pokušaj da ostane živ, zdrav i čitav, a posle nek te cepaju koliko hoće. Laži? Da. Pa eto, hvala vam najveće. Da bude neko duplo slavlje danas. Daj Bože. Neka je sa srećom rođenje deteta. Naravno, šaljamo čestitke i hrabroj mami. Videlo se to uzbuđenje na njemu i taj adrenalin. Ruka mu se tresla sve vreme dok je pevao. I hajde da nastavimo dalje sa pesmom, da vidimo kakav će biti naš sledeći kandidat.
Teo Vučković, 27 godina, iz Krvavca, Hrvatska. Predstavlja se pesmom Jedna zima sa Kristinom, pesma Zdravka Čolića, kraj mene njegova zaručnica ili ti verenica. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, malo društvo se skupilo iz grada, sve mladići iz dugih školskih dana, a na vratima doma uz plamen petrolejke se smješilo lice na nas. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale pahulje s kaputa, ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina. Kristina, Kristina! A onda smo izišli na dvorište, ja i Kristina, škribili se nogama, ljubio sam je, ljubio. Da li se sjećaš, Kristina? Na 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 na. Nakon prve pesme jedan panik taster, to nam nikako ne prija. Gledam te dok spavaš, sam ti oči sklopio, jer ti si kao vino koje ja bi popio, i sve su riječi malo i nisu dovoljne. To nije više ljubav, to jače, jače je od nje. Sve stare ljubavi, život moj, svako ja sjećanja, ma sve to ništa, otkad sam tvoj, kažem bez kajanja. A rekli su za nas da srna i vuk ne idu zajedno, samo ti znala si da ja sam čovjek vrijedan ljubavi. Ajmo cure, ovo ti malo ruke. Evo ga, on se, Boga mi, sada već rekao mi oslobodio treme. Gledam te dok spavaš, sam ti oči sklopio, jer ti si kao vino koje ja bi popio, i sve su riječi malo i nisu dovoljne. To nije više ljubav, to jače, jače je od nje. Sve stare ljubavi, život moj, sva moja sjećanja, sam tvoj, kažem bez kajanja. Suzana za srna i vuk ne idu zajedno, samo ti znala si da ja sam čovjek vrijedan ljubavi, ljubavi.
tamo. Evo ga, prođe, prođe, tri da, svaka čast, a? Niste se nadali ove, konačno si se nasmejala. U par metara desilo se čudo. Od tri panik tastera došli smo do tri da. Na samom kraju jedan veliki aplauz. Ovo znači da ćemo se družiti i dalje i da imaš pravo na odabir svog mentora. Hajde sa mnom se predstavi. Odakle dolaziš? Teo Vučković, iz Krvavca, jedno malo mjesto pored Metkovića. Ništa, Dalmatinac, šta da vam kažem. Koliko imaš godina? 27 godina. Čestitke, čestitke na ovom uspehu. Sezonu glasova je otvorio Dragan Stojković Bosanac dajući panik. Dragane, šta nije sve valjalo? Pa, ja bih bolje rekao da kažem šta je valjalo, to u jednoj rečenici. Ti si jedan balader koji pokušavaš balade da pretvoriš u neku rock muziku, neki napad. Vrlo neprijatna boja u forte, kad si gore, nekontrolisano, neizrađeno. Drugo, toliko falša. Prva pjesma. Zamka u prvoj pjesmi je strofa. Intervalsko gađanje, ni jedan. Čist ton na tim. Jedva si čekao da izgovoriš samo Kristina i tu je sve palo u vodu. Druga pjesma i moglo bi se, imaš iskustvo neko pjevačko i to se ne može sporiti, ali je sve, oprosti na izrazu, preprljavo. Znači, muzika je pedanterija, muzika je jedna ljepota i malo više probaj tekst donijeti. Bukvalno... Zašto bi, hvala Dragane, zašto bi Đorđe ti volao da radiš sa njim, dao si mu da? Sve stoji šta je Boske rekao. E sad, ako sve stoji, zašto sam dao da? Nijedan pevač s kojim sam ja radio, koji je došao u finale, nije otpevao tih šest tonova, tačno, čašu crnog vina. Ti si jedino to otpevao tačno i ja sam zbog toga sebi dao za pravo da ti dam glas, što će reći. Ti čuješ, ali imam utisak da si mnogo teatralan. Da si mnogo teatralan u toj svojoj izvedbi. Ja nisam tebe video, ali ono što sam čuo, to je jedna teatralnost kojoj nema mesta. Znači, više se treba pucati na ono šta je zadatak, a ne da budeš teatralan u svemu tome i da se trudiš da opčiniš bilo koga. Ok, Đole, da čujemo zašto je Mara rekla da bi on trebao... Ja sam trpela i trpilo, više nije moglo da trpi. Šta si trpela? Pa sve ovo što je Bosanac rekao, zaista, momče, znači sad vrati, kad se bude ova emisija emitovala, poslušaj to par puta, doslovno, je sve tu. Može mnogo opširnije, ali sve tvoje greške se kriju. Čuli smo Marino zašto ne, a da čujemo zašto Viki evo da. Vidi, uopšte se ne slažem sa njima. Tu ima mnogo toga što kad bi pravi mentor s tobom radio, a ja mislim konkretno da je Đorđe pravi mentor za tebe. Mislim, Viki je glasala za tebe, ali ti na bašu je... Jesam, dala sam podršku, on nije moja vrsta muzike, znam koliko Đorđe ume da radi sa ovakvim kandidatima. Što si mu dala glasa? Znam, zaslužuje moj glas. Ne kažem da ja ne bi radila s tom, radila bi, ali on... To može bolje da uradi od mene. Ali bi ipak voljela da Đorđe radi. On to može sigurno bolje da uradi. Znam koliko se trudi. Pa da nju ne izabere. Znači, suština je samo da se Viki sa nama ne slaže. Da slučajno nju ne izabere. Samo, Ana je rekla, dobro, čuli smo Viki, nego da čujemo Anu, zašto ne? Ne zato što je ovo drskost sa tvoje strane, dragi. Da, drsko. Si se ti drznuo da pevaš Zdravka Čolića sa tom bojom, sa tim vibratom, sa tom emocijom. Ja sam pretrpela i prvu pesmu i da ti oprosim, ali kad je krenula druga, više nisam mogla da to slušam. Nismo čuli Cecu, zašto da? Ajde, Svetlana. Pa zbog publike. Hvala, Ceco, nismo te prepoznali, dobila si brkove i bore. Dobro će kad Ceco u redu je. Ajde, bre, čuti tamo. Čuti, bre, ajde zbog publike, ajde malo se... Usahnuo je nešto. Udvaraj se malo, ajde.
Hoćete ja da kažem? Pa svaka što se dala, da. Se sluša. Jadno svako dete. Svako ko ne postoje. Slabo ide. Ajde. Jadno ajde, dete pevalo. Hoćete, da. Hoćeš da kažem što si dala, da. Ajde da čujemo. Ja sam bila šokirana tvojim ovaj glasom. Ona je mislila da sam ja glasala, da, i onda i ona za mnom. A sad ja mi... zastavila putač. Ne, ne, a jes, ona baš povodila. Ovo dvoje Mapetovca, Bekuta i Bosanac. Dobro. Oni podrivaju ono što upravo želim da kažem. Ajde. Ali ja ću reći, ja sam tvrdoglava i uporna. Kažite. Razumeš, sam bila šokirana, pa sam Bekuta. Pa ja sam mislila si ti dala da, a ona ovako me gleda. Sad će kaže, ja sam oduševljena kako to. Zato što imaš glas, definitivno imaš glas. Mislim da mentor s tobom može da uradi dobar posao. Trebaš, kod tebe treba ta divljina da se ukroti, svašta tu negde ti to kitiš, stavljaš ono da samo bude bolje, u stvari pogrešio si. U svakom slučaju, stvarno sam ti dala od srca glas i srećno. Biraj, ajde, bro, da su čuli nekog profesionalca koji pela kao ti, da već postoji 20 godina, oni bi padali u nesvest ovde. Ali sad ovde imaju svašta nešto da ti nađu, da ti ne volim te, biraj, Viki. Teo, imaš zadatak da biraš. Ne možeš da biraš Milija, Maru, Snežu, Anu i Bosket, ali možeš zato Cecu, Viki, Đole. Koga biraš za mentora? Ja bih izabrao Đolu. Đole, Đorđe Davic. Bravo, bravo. Svaka čast. Bravo. Čestitke Đole, čestitke Teo, tri da za tebe i naravno divan početak ovog takmičenja. Dobro nam došao, dobro ostao i dobro radio sa Đoletom. Dobio si neke vredne komentare, dobio si odličnog mentora i ovo može biti u nastavku samo još bolje. Hvala vam lijepo. Mnogo sreće ti želimo, kako njemu, tako i našem narodnom takmičenju. Poslednji kandidat za večeras, Miodrag Stanojević, 22 godine, Obrenovac. Prva pesma koja nam se predstavlja, Golubica, Šaban Šaulić. Ovde brojna podrška, ajmo jedan aplauz podrške odavde. Tako je. Idemo da se borimo za glasove i za prolazak u drugi krug takmičenja. Ajmo, golube naš. Žalilo se srce Golubici belo, i još je ludo volim, ali joj reći ne mogu. Žalilo se srce Golubici belo, i još je ludo volim, ali joj reći ne mogu. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećno čini, ajde, glasajte. Ajde, malo da vas opustim. Ja slušate Crvenu jabuku? Slušam. Znate ko je Žera, frontman Crvene jabuke? Ima istu frizure mu, dođe nešto, Žera. Ne, ja. Šalimo se malo da se opustimo. Da, evo, evo vidiš, ja vas opuštam, glasovi stižu. Da, Ana je prva. Ana je prva, fali nam još dva društva za prolaz. Nadamo se da će biti. Da će Bog. Biće, biće. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, sada. Kaže dalje, Ipče, plačite oči moje, lakše će srcu biti. Ja bih procenio da se on uglavnom bavi narodnom muzikom, je li tako? Da, nastupa? Nastupa. Ima li članova benda među vama? Nema. Drugari. Znači sve drugari. Tako je, drugari.
u ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nemam, a sve bih dao da opet srećno učinim te. Sad ništa nemam, a sve bih dao da opet srećno učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Mora nam doći još jedan glas. Sestra, je li tako? Rođena? Ne, od tetke. Od tetke. I šta kaže tetka kad se on prijavio? Tetka oslo bez teksta. Skoro kao i ti, je li tako? Dobro, ljudi, nadamo se da će nam stići još jedan glas. Ja iskreno verujem u to i mogao bih da se kladim. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Kakav divan rezultat, 4-2, naravno, čestitke! Ana, Ceca, Sneža, Đole, na kraju sve se odigralo lepo u tvoju korist, a pevao nam je Miodrag Stanojević, 22 godine, dolazi iz Obrenovca. I naravno, on će imati tu čast da bira svog mentora večeras. Miodraže, zdravo, dobrodošao. Dobro večer. Kako si? Evo, dobro, kako ste vi? Evo, ja onako sedeći, malo usedao sam se, mogu bi da ustanem, lakše će mi biti. Reci mi, jel se baviš pevanjem? Da. Koliko je? 4 godine, skoro. 4 godine. 4 glasa si dobio. Hvala. Suzdržani su bili, dakle, Mili Marija, Viki i Boske, ali zato su Ana, Ceca, Snežana i Đole ti dali podršku. Jesi očekivao od njih glasove? Pa, iskreno... Jesam, očekivao sam. Naravno. Jesi. Dobro. Evo da idemo na brze komentare. Došao sam pa da vidim šta će biti. Jes. Idemo na lepe brze komentare. Evo, Ana, šta ti kažeš za našeg Miodraga? Miodraže, bio si odličan i... Ajde. Hvala. Jeste da tu nedostaje mentor, da to sve uobliči, ali to što ti sada znaš je sasvim dovoljno da ideš u sledeći krug. Eto. Hvala. Da čujemo Cecu, šta ona kaže? Pa isto to mislim, meni se jako sviđa i tvoja boja i ti trileri i dinamika u pevanju. Što kaže, Bekuta, to će još mnogo bolje da zvuči kada te mentor malo skocka, ali meni se to jako sviđa. Evo vidiš i po rezultatu. Da, mi smo gledali ovako sa strane, imao si 2 glasa, Ana i Ceca su bili prvi koji su ti dali glasove. Ne znam da si ti to video uopšte dok si pevao. A onda rekao, da li će biti još neki? I onda su se pojavili Sneža i Đole kao ponuđeni mogući. Ja sam baš na samom kraju dala. Da, i zašto Sneža na samom kraju? Zbog čega? Presudio je taj refren druge pesme koju si stvarno dobro otpevao. Ovo sve pre toga je bilo, što bi Marija rekla, lila. I ovako i onako. I dobro i nije dobro. Ima grešaka, ali generalno je to sasvim, kako reče Ana, dovoljno da ideš dalje. Đole, kratak komentar još. Da, samo bih se na Snežu nadovezao. Potpisujem sve što je rekla. Dodao bih još da ti je glas zvučao kao da imaš neku krpu u donjim lagama. Dok ne odeš gore... Kao da te nema, ali kao što reče Ceca, mentor, i mislim da možeš. Eto, čuo si komentare, ostali su suzdrženi bili, na tebi je sad jedan lep, zahvalan zadatak. Dakle. Imaš 4 da, ali možeš da biraš samo jedno da
od ova četiri. I sad onako uhvati malo vazduh, vidi sa kim bi ti najviše volao da radiš ili od koga bi mogo možda dobiješ najveću pomoć, pažnju ili bilo šta. Izvoli. Ako se slaže, Ceca. Kod mene, dobrodošao. Hvala. Ceca se slaže. Slaže se Ceca. Ceca je za. Čestitke naravno, čestitke i tebi. Vežbajte, spremajte se. Brzo će taj drugi krug, naravno. Brzo će i taj naš Varažnjih sedmoro. Izborila je direktan plasman u naredni krug. Ostali moraju da pronađu tu koncentraciju i naravno tu snagu da budu što bolji, jer sada odlučuju nijanse. Idemo na Varaž. Plavo, plavo, baš plavo. Oči su ti nebo plavo, videh te, zaljubi se, oko moje oko plavo. Me je prevarila, a ja kao da jedina, jer pa se celo veče opijam. Plavimo vam si neki drugi put, ne kazne me. Popio sam mnogo, da zaboravim na sve. Ne teraj me da ne dužnoj tebi naplatim. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, kraj mene ostani. Leto je sve što je od tebe, kažeš i najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren da se ne okrene. Između mene i tebe dama, nijedno svetlo nije naše, a ja sam noćas tako sama, zato me ove snege. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Da je bilo neizvesno, ali žiri odlučio da je direktno u sledeći krug takmičenja prošlo šest kandidata. Šest kandidata iz ove emisije su dobili svoje mentore, pripremajući se za drugi krug, te će vam sada moj dragi kolega Milan saopštiti ko su ti ljudi. Tako je. Prošao je u sledeći krug takmičenja Teo Vučković, koji ima 27 godina, dolazi iz Krvavca, iz Hrvatske. U drugom krugu gledat ćete i Mirjanu Kalabić, 33 godine, Banja Luka, Bosna i Hercegovina, koja će biti u mentorstvu Milija. Zaborio sam da kažem da je Teo kod Đorđa Davida, izvinjavam se. Zatim, kandidat koji će takođe biti u sledećem krugu, zove se Ivan Brkić, 26 godina, Travnik, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor će biti Viki Miljković. Zatim, gledat ćemo i Aladina Pekića, koji ima 28 godina, iz Maglaja, Bosna i Hercegovina. Njega će spremati Snežana Đurišić. Kandidatkinja koju ćete ponovo imati priliku da gledate, Maja Dameski, 35 godina, Beograd. Nju će spremati divna Ana Bekuta.
I poslednji kandidat koga je žiri direktno poslao u drugi krug takmičenja zove se Miodrag Stanojević, 28 godina, Maglaj, i on će biti u mentorstvu Cece Ražnatović. E, hvala ti Milane. Na meni je da u ime produkcije i u ime žirija kažem kome sledi još jedan zlatni glas ove večeri, ove noći. Dakle, iz baraža ima mesta samo za još jednu osobu. Na sceni vidite ukupno desetoro. Izmešani su kako su nastupali i mladići i devojke. Milan je prošao već ovo davnih nekih godina. Bio je mali, bio više mali, puta. Više puta. Tako da on najbolje zna. Ja sam uvijek bio taj koji je stvarao tu malu tenziju. A ide uskoro i u benziju. Ali to je neka druga priča. E, dobro. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mesta ima samo za jednu osobu. Kao što sam rekao, kandidata. Zajedničkom odlukom produkcije i žirija. U drugi krug odlazi i za sada nema mentora. Naknadno će dobiti kandidat sa brojem. Ajde da čujemo publiku šta kaže malo, a? Šta kaže publika? Žiri i produkcija su odlučili da u sledeći krug i odlazi kandidat sa brojem... Sa brojem... Sa brojem... Sa brojem... Tri! Izvoli, predstavljam se još jednom. Dobroveče svima, ja sam Milica Zlatanović. Dolazim iz Beograda, rodom iz Niša, imam 27 godina i hvala puno i žiriju i produkciji na ovom zlatnom glasu. Nemam. A i divnoj publici na navijenju. Hvala svima. Hvala vama, mnogo sreće, možda će biti neko naknadno pozdrav. Hvala. Eto, čuli ste, videli ste, publika je navijala, žiri je glasao. Imamo 7 kandidata iz ove runde takmičenja u narednom krugu. Tako je, njih 7 izborilo se za druženje sa nama. Oko 230 kandidata ulazi. 236. Tako, 236 tačnije proći će kroz ovaj prvi krug takmičenja, a samo polovina dobacit će do tog drugog kruga, tako da polako, ali sigurno upoznajemo jednu po jednu grupu i naravno naredne nedelje očekujemo novu. Ostalo je da se zahvalimo prijateljima naše emisije. Znači, prijatelj emisije je Vitalis Ovenogil, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama i u ovoj sezoni kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica, kafa na dobrom glasu i wafer napolitanke za uživanje u slatkim trenucima. Ke pasta za brzi i ukusan obrok. Simfonija kafe espresso, uživajte u notama arome. I sve to iz porodice kompanije Moravka sa tradicijom dugom preko 60 godina. Prijatelj naše emisije je i NET TV Plus, omiljeni TV kanali iz domovine na dohvat ruke bilo gde u svetu. Sa NET TV Plus uslugom možete gledati više od 250 kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uživo ili do 7 dana unazad na svim uređajima u okviru jedne pretplate. Isprobajte besplatno 30 dana i uživajte u omiljenim programima gde god se nalazite. Prijatelj naše emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Kad je frka, bira se provereno, bira se efikasno. Svi dobro znamo onaj neprijatan osjećaj koji izaziva dijareja. Kako bismo je se rešili, neophodno je da izaberemo ono što je provereno. Na slovo L, L kao lek, provereno, efikasno. Prijatelj Zvezda Granda je i kompanija Crossroad Adria. Generalni distributor brendova Fiat, Alfa Romeo, Abarth i Jeep za Srbiju i Crnu Goru. Pobedniku takmičenja će dodeliti automobil Fiat Tipo, a kao ekološki savesna kompanija svima koji se opredele za kupovinu modela Tipo 7, kroz akciju reciklaže ili zamene staro za novo, obezbeđuje dodatni eko bonus od 2000 eura. Još, lepo je bilo, lepo je bilo, lepo je bilo.
Tako, još jedno veče prošlo i u jednoj lepoj, raspevanoj, pozitivnoj noti, naravno. Ja se za svoju haljinu zahvaljam sebi. Lepo, lepo si birala. Ja se za svoju haljinu, ili za tvoju haljinu zahvaljam onima Hvala. Koji su ti izabrali, to jest vama, tebi. Nama. Jeli? A ja se zahvaljujem butiku MM Stil iz Novog Sada za moj styling večeras, pa nadalje i unazad. A možda će ovo, baš ovo veče promeniti nekome život. Baš tako. Tebi i meni je ova scena definitivno promenila sve i evo, 14 godina kasnije, mi smo i dalje tu, trajemo, tako je, ali ulozi vaših domaćina i naravno tu smo i da bodrimo sve one na čijem smo mestu mi nekada bili. Hvala svima vama koji ste nas pratili i ove večeri kraj malih ekrana ili onih velikih, zavisi koliki ekran ima. Tako je. Hvala divnoj publici u studiju. Hvala svima koji funkcionišu iza kamera, iza paravana. Mi vas do sledeće subote pozdravljamo. Puno vas ljuba i vole vaše Zvezde Granda i Milan Mitrović i Ana Cević Ljubimo vas. Ćao. Ćao.